Ovo ide, jeste. Evo ovako. Pa, dobro večer ljudi, kako ste? Ja sam Božidar i ovo je jedno live druženje za grupu Kosmički čovjek i za sve, kako da kažem, draga bića. Večeras ćemo pričati o nečem interesantnom. Ja malo kašljem pa ne zamerite. Sad ćemo da vidimo koje su nam teme. Evo ovako. Da, još jedna stvar. Nije mi bilo neko vreme, pošto nešto sam slabo po internetu iz određenih ličnih razloga. Ali u sljedećem vremenskom periodu to će se malo poboljšati, da kažem, bit će učestalije, tako da družit ćemo se. Evo ovako, da odmah mi zadremo u temu. Ja ću sad inače da pročitam koja je tema i kad pročitam onda ću da krenem polako. Znači ovako, čitam post sad trenutno. Znači, pozdrav kosmički duhovi. Večeras oko 8 pravimo live druženje, izgleda da nismo odavno, pa hajde da se zasladimo. Tema večerašnjeg druženja će biti ovako, život posle smrti i prerođenja, da li postoji i ako da, kako? Šta smo mi to i gde bili pre ovog našeg rođenja u telu i šta ćemo mi biti i gde posle smrti istog, znači to je tema, znači bukvalno život posle smrti i prerođenja, gde smo bili, da li smo bili, gde ćemo biti, razumiješ? Znači malte ne sve, sem ovog sad ovdje života. Ali pošto mi svi ovdje u ovoj grupi imamo jedinstvenu perspektivu na život i sve njegove ćerke i sinove, mi ćemo to pričati na nama jedinstven način i ja ću to pokušati na neki način da dočaram ovdje kako to izgleda za mene, kako ja to vidim, šta sam doživeo i poneko i mišljenje ćemo ubaciti tu čisto onako da bude malo i zanimljivo. Dobro, ovako, znači, život posle smrti i prerođenja. Znači, prvo da krenemo od toga. Ajde prvo da razlučimo mi pod broj 1 život. Šta je to život? Znači, nećemo pričati u nekom filozofskom smislu za sad, zato što je to početni nivo. Znači, život bi trebalo da bude, ili jeste, sve što je živo. Život bi trebalo da bude, znači, apsolutno sve. Znači, ja sad ne znam kako se zove, da li, vidim, piše mi slow connection, valjda, ok. Znači, život je apsolutno sve. Ne postoji, iz moje perspektive, iz onoga što sam ja doživeo, video, ne postoji ništa što nije život. Znači, postoji samo život u nekom manjem intenzitetu ili većem intenzitetu. Znači, to je kao, recimo sad, kad bi neko rekao, na primjer, šta je to postojanje? Celokupno postojanje, šta je to? Da li postoji nešto što nije postojanje? Znači, iz naše perspektive, mi pričamo iz perspektive života, iz perspektive nekog čoveka, ljudskog bića koje je malo zadrlo u sebe i u život i polako počinje da se svešćuje. Znači, postojanje je apsolutno sve što postoji, sama reč kaže. I onda život je u suštini jednako postojanju. Sad, mnogi ljudi, recimo, na primjer, u naučnim zajednicama život bi definisali na nešto, na živi organizam, recimo, na neke procese životne vrste i tako to. Aha, samo da vidimo ovdje. Dobro. Možda bi mogli neke organizme da uzmu za primjer ili, na primjer, neku vrstu energije, znači neka vrsta kretanja, neka vrsta dešavanja, neka vrsta razmnožavanja, neka vrsta uvećavanja, znači u suštini akcija. U suštini život je neka vrsta akcije, neka vrsta pokreta, neka vrsta procesa, to bi moglo da se kaže. Znači to je iz perspektive, gledajući onako baš suvoparne perspektive, ja bih tako rekao, gledajući to onako baš robotski. Znači, robotski gledajući život jeste isključivo i samo proces. A način na koji bi ja to rekao, na primjer da sad malo parafraziram to, život on jeste i proces.
Znači, on jeste i proces. Kao kad bi sad mi rekli, sve što postoji, to je recimo bela boja. Ili sve što postoji, to je crna boja. I onda sve ostalo su nijanse. Ili sve što postoji je crno i belo i samo između toga su samo nijanse toga. Znači, kao kad bi neko rekao da postoje recimo samo dve emocije, ljubav i strah. I sve ostalo su samo varijacije od te dve. Znači, to mi ne možemo da kažemo da to nije istina. Znači, ali također možemo sa sigurnošću da kažemo da to nije cijela istina. Znači, postoji nešto još. To je ovo o čemu mi pričamo sada večeras. Šta je to još? Kad kažemo šta je to pre samog života? Ili šta je to posle života? Šta to dolazi posle toga? Sad, naravno, ovo pitanje je meni postavljeno, da, sad bi trebalo da se zahvalim, od jednog drugara, da kažemo, ovdje iz grupe. Njegovo ime je Bojan i hvala ti, Bojane, što si me inspirisao da napravim ovaj live, između ostalog, i zbog tebe ga također pravim. I večeras upravo pričamo o tome, o nekom, ja znam da smo mi pričali o individualnom životu, znači je bilo, u smislu šta je to pre mog života, pre ovog ovdje Božidara, šta je to, ili šta je to posle ovog ovdje života, mog života. Međutim, mi možemo da proširimo život, ne moramo da ga ograničimo samo na jednu pojedinca, na jednu jedinku ili na jedan spektar, na jednu boju, samo njegovu, znači malte ne na jedan njegov krak. Mi možemo da proširimo i trebalo bi da probamo da ga pogledamo u celosti koliko god mi to možemo. Sad, to bi na primjer bilo po meni također generalizovanje, pokušaj da mi obuhvatimo u nekoj temi ili nekom razgovoru cjelokupnog života. Zašto bi to bilo generalizovanje? Zato što mi u suštini ne znamo. Znači, mi ne znamo cjelokupnost života. Ono što mi možemo da kažemo da znamo ili jako smo blizu toga da znamo je nešto što je jako individualan i lokalan fenomen. A to je nešto što mi nazivamo nama samima. U smislu, na primjer, u tom smislu života ovog tela. Ili percepcije tog tela ili uma. Znači, drugim rečima, nas samih. Ovdje, na ovom postanju, na ovom nivou. Šta bi mogao još da kažem za uvod, recimo? Pa, na primjer, mogao bi da kažem da što se tiče samog života, ako ja sebe sam smatram da sam ja deo života, na primjer, deo sve tog života, onda bih mogao da kažem da postoji još nešto što nije život. Definitivno. Znači, ako život ima neke svoje delove, znači, bez kojih on nije život, ili ako mene odvojimo od života, ja sad više nisam život. Drugim rečima, ako ja mogu da se odvojim od života, onda postoji još nešto što nije život. Jer ako se ja odvojim, šta sam onda ja? Razumete? Znači, ako život ima neke delove koji mogu da se odvoje od njega samoga, onda možemo da kažemo da postoji još nešto sem života. Ali ako ne možemo da odvojimo ništa od života, mi možemo, na primjer, da vidimo neke njegove pojedinosti, neke njegove delove po znacima navoda, ali ne i da odvojimo nešto iz njega, onda to znači da je život neka vrsta celokupne stvari ili kontinuiteta, znači nečeg što je celovito, jedinstveno, nešto što ne može da se odvoji od sebe samoga. Drugim rečima, iz perspektive života, koji sada priča ovdje, ne postoji ništa drugo što nije život. Znači, to je ono što bih ja mogao da kažem sa velikom sigurnošću. To bih mogao da kažem sa velikom sigurnošću gledajući iz moje perspektive. To je možda najiskrenije rečeno. A ako bi ja sad pokušao da proširim tu perspektivu, pa sada pričam da život sam po sebi, mislim, mi još uvijek da pričamo na površinskom nivou, pa ćemo posle malo dublje zaći u pre i posle. Znači, pokušamo da definišemo ovo ovdje sad šta je to život, da bi mogli da pričamo o životu na neki iskren način, na neki jednostavan i jasan način. A ne da kažem, život je to i to, a neko da kaže, na primjer, ko me je pitao o tome ili koga interesuje, pa ja nisam mislio da je to život. Znači, ajde da definišemo mi koliko možemo šta je to život. Znači, u suštini život je sve što postoji i sad život je ovo što ovdje sad priča. I ja mogu da kažem za sebe, trenutno ovdje sad, ja mogu da kažem da sam ja pojedinac koji priča iz tog ogromnog mora života.
Znači, usta koja su data životu da može da govori. Evo sad govori neku svoju perspektivu jedinstveno. Sad dobro, pošto smo definisali otprilike šta je to život. Sad, ako bi mogli da postavimo ponovo pitanje koje glasi šta to ima posle života ili šta to ima pre života. Vrlo jednostavno odgovor bi mogao da se da u suštini, pa kako šta ima, pa ima život, mislim, ima život, možda drugačiji život, ali život. I sad možda bi se posle toga postavilo jedno interesantnije pitanje, a čekaj, kakav to život ima pre života? Ili kakav to život ima posle života? Kako je to postojanje? Sad mi kažemo postojanje, da pokušamo malo da odvojimo od tog života, da mu ipak damo neku drugu notu, kao ne pričamo mi o životu, to je neka vrsta postojanja, razumeš, ali to nije život nikako. Znači, koje je to postojanje, to je život koji je pre samog ovog ovde života, koji mi nazivamo sadašnjost i koji mi nazivamo naš život. Znači, šta se to dešava? Kad taj život u stvari započinje, to je dobro pitanje. Da li taj život započinje kad mi izađemo iz naše majke, fizičke majke, ili taj život započinje možda malo pre toga, kad naša majka i otac vode ljubav, pa na neki način sa svojim tim divnim energijama i telima začnu samo seme našeg postojanja. Da li tad kreće naš život? I u stvari kad to kreće naš život? To je dobro pitanje. Iz moje perspektive, ono što se začinje u ovom ovde fizičkom životu, to je telo. Znači, to je telo sa svim svojim poštovanim sposobnostima i čulima. Znači, koja imaju svoj začetak, jedno veliko razvijanje, zrelost i posle toga ulazak, kako se zove, u završnicu svega toga. Drugim rečima, ulazak u nešto što mi zovemo smrt. Znači, prvo smo krenuli od početka života, možda je to i najlogičnije. Iz moje perspektive, znači, to je samo telo. Kad kažem samo telo, ja ga ne omalovažavam. Ali takođe je istinito kad kažem samo telo, zato što život nije samo tela. Život se sastoji od mnogih drugih stvari. Znači, on sadrži mnoge darove, mnoge plodove života postoje. Jedno od tih fenomenalnih plodova je takođe ljudsko telo, o kome sad mi pričamo ovde. Mi možemo da pričamo i o životinskom telu, i o telu insekata, o telu biljaka. Mi možemo da pričamo o morskim telima. Mi možemo da pričamo o raznoraznim vrstama energija, tako? Elektromagnetne, električne energije, toplotne energije. Možemo da pričamo o raznoraznim telima ili njihovim atributima energetskim ili silovitim. Možemo da pričamo o čemu god mi hoćemo, ali to je sve sastavni deo tog života koja ne mora da budu specifično neka gruba tela. Znači, može da bude nešto suptilnije, je li tako? Ono o čemu ja sad pričam ovde je, na primjer, šta to ima pre tog rođenja tela? Šta tu postoji? Da li postojim ja kao nešto, kao neko, kao neka sila, energija, kao duh? Ili ja živim neki tamo drugi život? Pa onda kad umrem, razumeš, onda samo čekam i hop, uskočim to drugo telo i onda se razvijam ovde i sad imam neki drugi život. Ja sad radim, zezam se i tako dalje. Drugim rečima, šta to ima pre ovog života? To je interesantno pitanje. Pa pre ovog života ja mogu da vam kažem da ima nešto što smo mi već proživeli. Znači, pre ovog života ima postojanje, ima život koji može da bude vrlo sličan ovom ovde ili vrlo različit ovom ovde. Ono što mogu da kažem iz mog ličnog iskustva i sa sigurnošću je da sam ja iz nekog razloga krenuo u ovom ovde ljudskom postojanju da se sećam šta je to bilo pre ovog ovde Božidara, pre ovog ovde tela, pre ovog ovde uma i tako dalje. Pre ovog ovde života, što kažu. I dugo vremena sam sumnjao u to u ta iskustva koja imam, gledajući raznorazne prošle živote, raznorazne prošla tela, raznorazne prošle akcije, znači raznorazne prošle verzije mene, možda bi tako mogli da kažemo. I onda posle mnogo velikog broja takvih iskustva ja sam konačno dao šansu tome da kažem ok, pa možda ovo nije samo neka moja mašta. Možda ovo nije neki plod mog nekog ludila. Ili možda ovo nije plod nečeg što sam ja gledao recimo na televizoru kad sam bio mali.
ili što je meni neko pričao neku priču ili čitao neku bajku ili tako dalje. Jer u suštini to je bilo toliko različito od svega što sam ja video do sada ovde, da prosto ja nemam pojma odakle je to izašlo. I to mu je davalo neku vrstu, kako ih mogu da kažem, neku određenu vrstu sigurnosti, blagu vrstu sigurnosti. Znači ako nikad, nigde to nisam video, ni čuo za tako nešto, pa čekaj, onda mora stvarno da ima neki drugi izvor odakle to dolaze, tako? Znači, kad uzmem da ja, recimo mašta, kad uzmem da ja zamišljam neke stvari, znači ja mogu da zamislim ono što ljudi kažu šta god vi hoćete. Mnogo veliki broj stvari ili sila ili prošlih života i tako dalje. Međutim, kad ja uporedim tu moju maštu sa tim stvarima koje sam ja doživeo, sa tim prethodnim iskustvima, to ne može se porediti jedno sa drugim. Znači to bukvalno nema nikako poređenja. Znači ova mašta to je kao neka bleda senka nečega, a ovo je bukvalno život koji vi živite i tu u svesnosti. Znači, sad ne bi da pričam o svojim nekim prethodnim poznacima na životima, zato što sam došao do saznanja da ako bi pričali o prethodnim životima, mi bi onda pričali o nečem što se desilo juče u ovom ovdje životu. Pošto je svaki dan život za sebe. Tako mi je nekako prva stvar koja mi se pokazala je ta. I onda kad to nisam htio da prihvatim, onda je to otišlo još malo dalje unazad, po znacima navoda. Kao dobro, okej, evo ti ovo smatraš nekom kontinuitetom, ajde sad da ti damo nešto što nije ovaj kontinuitet, što je nešto drugo, razumeš, ili nije na izgled. I onda se vidio razne stvari, i da sam bio i muško, i žensko, i da sam bio i ljudsko biće, naravno, oko slično ovom ovde. I da sam bio i po znacima navoda i životinja, da sam vidio kako je to iskusiti, pa ne znam da kažem svesnost, ali biljno iskustvo, biti biljka da kažemo. Kako je to biti nešto zašto ja nemam nikakvog opisa sem za nešto što bi se moglo nazvati duhom. Kako je to biti neko biće koje nema nikakve veze sa ovom ovdje dimenzijom ili prostorima. Kako je to biti mitološko biće. Razumete? Ili kako je to, na primjer, biti planina. Kako je to biti jezero. Shvatate, ljudi, mi imamo, čovjek je sam sebi, ne svi ljudi, hvala Bogu, ali čovjek je sam sebi ograničio je život, šta je to život, i samim tim je ograničio sebe. Znači, mi bi trebalo malo da redefinišemo šta znači život. Znači, život znači i planina također. Život znači i voda, isto. Bilo koja voda. Sve to znači život. I to ne znači da ako to sad je živo, da to nema neku vrstu svesnosti. Naravno da ima izuzetno veliku vrstu svesnosti. I inteligencije također. Znači, sve to u jednom trenutku ili u drugom trenutku je vrlo moguće da ćete vi iskusiti. Ja vam to želim od srca, ukoliko to vi želite, naravno. Znači, ništa protiv vaše volje. Ali život je ogroman. Život je nesagledivo veliki i veličanstven i ograničiti ga samo na organska bića, i to koja mi možemo da percipiramo, to je stvarno, kako bih rekao, baš ono ograničavajući faktor koji je netačan po meni. Znači, ajde se vratimo na časkom da završimo to na površinskom nivou pre ovog života, šta je. Znači, pre ovog života je također život i također smrt. Znači, pre ovog života ima i život i sve između života i smrti, što kažu. Tako da, u suštini nema prekida tog života. Pre ovog života je samo nešto što mogu ja da nazovem vrlo lagano i blago, jedno drugačije iskustvo. Ništa drugo. Možda bude jako slično, a možda bude jako drugačije iskustvo. Znači, može također da budu i druge dimenzije u pitanju. Kad kažem druge dimenzije, ja mislim nešto različito od ove telesnosti, ovdje fizičke. Znači, od ovog ovdje života što me percipiramo sa ovim ovdje čulima. Ali nemojte da mislite da se to nalazi u nekom drugom prostoru. Znači, da je to sad ta neka druga dimenzija tamo negdje daleko, daleko, daleko. Te druge dimenzije, one nisu daleko. One su blizu, isto kao one tamo vrata iza mene. Znači, kad otvorite ta vrata, to je druga dimenzija. I šta je to uopšte dimenzija, pričat ćemo jednom o tome, ali nebitno. Uglavnom, čovjek koji ima sećanje od tih nekih svojih prošlih verzija, kako bih to mogao da kažem, ili iskustva, možda bolje reći, avantura, takvom čovjeku je vrlo teško da se ograniči u smislu da je on, kako da kažem, samo to neko delo koje nosi, ili samo taj neki posao koji ima, ili samo taj neki odnos koji ima sa nekim, ili samo to telo koje koristi.
Znači, kad pričamo o životu, život ima mnogo slojeva, ali nema ništa van tog života. Zašto? Zato što od života se sve pravi. Život sve sam pravi od samog sebe, on nema neki drugi materijal od čega će da pravi, on pravi sve od samoga sebe. U tom smislu život, definicija života vrlo slična može da bude kao i božanskom. Znači, od čega božansko sve stvara. Ako neko veruje u to ili ako neko zna o božanskom, znači ono može samo od sebe da stvara, isto kao i život. Ok, moglo bi da se kaže da je život neka manifestacija misterioznog božanskog, tako bi moglo da se kaže. Prošli životi postoje u nekom grubom smislu te reči, u smislu da je čovjek bio sad neka žena, ne znam nija, ta žena je proživjela 72 godine, imala je decu, unuke i tako dalje i onda se taj njen život završio, ona je umrla i onda je ona krenula da živi neki drugi život. Postoji u tom smislu. Postoji u smislu da je čovjek proživeo jako dug vremenski period u poređenju sa ovim ovdje godinama, možda bude 100 godina ili 1000 godina ili samo 1 godina, na totalno nekom drugom mjestu, gdje ne postoje tela kao ova ovdje, nego postoji samo, kako bih to mogao kažem, misao. Ili postoji samo emocija i misao, može i to. Znači, to su neke suptilnije sfere postojanja nego što su ove ovdje. Znači, čovjek, ono što ja smatram za čovjekom kao kruna života, on je totalno slobodan da bude šta god on hoće da bude ili šta god ona hoće da bude. A to je sve na jednom velikoj, kako bih rekao, ravni ili u jednoj velikoj sveobuhvatnoj dimenziji života. Znači, sam čovjek je najblistavija tačka ovog života ovdje. On može to da bude. Ja ne kažem da je svaki čovjek, ali on to može da bude. To je njegova sudbina, tako bi rekli. Ok. Možda bi mogli, opet smo na površinskom samom nivou i dalje, da pričamo o onom što ide posle ovog života. Znači, šta je to posle smrti? Da li je smrt kraj? Definitivno, smrt je kraj. Smrt je apsolutni kraj. Posle smrti ne da nema ništa, nego ne da ništa ni ne vidiš, ni ništa ni ne čuješ, ni ništa ni osjećaš, nego čak je moguće da i pre smrti ti se ponašaš kao da si mrtav. Zamislite vi šta je to, kakva je to velika moć smrti. Pre nego što se i desi, ona je moguće da krene da deluje. Ne znam da li ste vidjeli neke ljude, ili neka druga bića, možda životinje, ali pogotovo ljude koji i pre nego što im dođe smrt, nekako kao da su mrtvi. Malo poprimaju tu neku, kako bi to rekao, tu smrt. Vidite, jednostavno, ko da nema života u njoj. Sad ne smijem se ja tim ljudima, nego prosto to ideji da to postoji. Tako da ja bih rekao da smrt definitivno postoji i da je smrt jedna zanimljiva ideja koja može da izazove razne emocije kod ljudi, ali to je sve. Znači, ovo telo ovdje, ono može da doživi povredu i samim tim može da doživi neki, kako da kažemo, neki prestanak njene funkcije. Znači, može da prestane da funkcioniše ili da umre, kako bi mi rekli, razumete. Ali ono što se dešava je da je smrt samo za tela. Ona nije u dimenziji čoveka. Znači, čovjek nije u dimenziji života i smrti. Sam čovjek, on obuhvata život i smrt. Znači, on je veliki kao i sam život. I samim tim za njega ne postoji smrt. Postoji smrt za neko odelo koje mi nosimo. Sad ovdje ova majica, posle određenog broja godina, korišćenja ili nekorišćenja, ona će da propadne. Koliko god da je mi obnavljali, mi joj samo produžavamo to. Znači, ona će u jednom trenutku da propadne, da se pocepa, da je pojedu bubice ili da je jednostavno, kako bih rekli, da je pojede vreme. Drugim rečima, sama da istekne njen rok. Ali to ne znači da će ova majica sad, ako njoj istekne rok, da meni ističe rok. Zato što sam, znate zbog čega? Jer sam ja njen svestan. To je veliki faktor života. To je svest, svesnost. Svega čega je čovjek svestan, on je van toga. On je majstor toga. On je gospodar toga. To na njega ne može da utiče direktno. Ali on može da misli da to na njega utiče. I odatle velika patnja čovjekova nastaje. Ako se desi. A može se desiti da se i ne desi. Može čovjek i da ne radi to sam sebi. Tako da smrt definitivno postoji, ali za tela. Ali što se nas tiče, to ne.
Tako da je smrt jako slična, mogu bi da kažem identična i onome što dolazi pre života. Znači šta to ima posle smrti? Ima život. A šta ima pre ovog života ovde? Pa ima isto život. Pa čekaj malo, šta je onda smrt? Pa o tome se radi, što je smrt, ona je samo izmišljena. Isto kao što je i početak života izmišljen. Razumete, ne može jedno bez drugog da ide. Sam početak života je izmišljena stvar zato što je život beskonačan. On je totalno beskonačan i beskrajan. Znači, u samom životu neki procesi mogu da se dešavaju koji imaju određeni početak, trajanje i kraj. Ali nije život proces. Život, on omogućava sve procese. Zbog njega svi procesi postoje. U njemu svi procesi postoje, ali on sam po sebi nije proces. Kao što bih ja mogao da kažem, da recimo sad, na primjer, ovo telo stari. Sad opadne mu malo kose, razumeš? Ja sad uzmem i pogledam to parče kose, razumeš, koje je opalo. Koje inače i dalje u mojoj ruci. I ja sad kažem, Bože, opala ova kosa, gotovo. To je to. Ovo je smrt. Desila se velika smrt. Znači, meni je opalo ova dlaka jedna, meni je opala, ja je držim sad tu, i ona nastavlja svoj neki sad proces degradacije, pretvaranje u nešto drugo, hranjenje nečega, ali to je smrt, to je ta smrt, razumiješ. To bi vrlo slično bilo kao kad bi život pogledao, kako se zove, sam sebi i da mu opala jedna dlaka ili nije, a izraslo još 50 novih. Samo što se čovjek se boji svoje individualne smrti. Sve ovo što mi sad pričamo ovdje, najveće misterije, najveće, kako bih rekao, najveće mudrosti, čovjeka interesuju samo ako njega utiču na njega. Ako to na njega ne utiče uopšte, ili on to na neki način ne može da iskoristi, ili da pipne to njega uopšte ni ne interesuje. Tako da, drugim rečima, čovjeka interesuje njegov individualni život, mnogo više nego bilo šta drugo što se tiče života. I ja mogu sad da vam kažem, da vi sve dok sebe smatrate individuom, vi ćete, ne kažem vi, ali ja, ako ja sebe smatram individuom, ja ću imati određenu dozu bojaznosti i doživljavat ću smrt vrlo slično kao i drugi ljudi. Znači, ako ja sam sebe smatram individualnim bićem koji je telesno, to je 100% to. Ali ako ja vidim malo više od toga, ili imam neko iskustvo koje mi omogućava veći uvid u tako nešto, ili možda samo malo sačekam, pogledam unazad i razmislim, pogledam sve oko mene što se dešava, ja vrlo jasno mogu da vidim jednu stvar. A to je da nisam ja deo ovog života ovde. Ja nisam deo života. Ja sam sam život. O tome se radi. Znači, ja mogu da doživljavam mnoge stvari i posle ovog tela i pre ovog tela. Znači, nije ovo telo ovde koje meni omogućava život, nego sam život meni omogućava život i život ovom telu ovde. Znači, to je kao jedan veliki divni duh iz lampe koji ti ispunjava sve želje. I on uradi ovo, desi se svašta nešto. On uradi ovo, desi se svašta nešto. I kaže, jel bi mogao to da uradiš? On uradi ovo, to se desi. Razumete? I sad on ti stvori neke moći, nešto nevjerojatno i ti misliš sad si ti jak zbog tih moći, sad ti možeš da uradiš svašta s tim moćima. A on te gleda ovako. Ti u stvari ne razumeš da nisi ti jak zbog tih moći, nego si ti jak zbog tog moćnog, predivnog, svetog duha koji ti je uradio ovo i dao ti je to. Tako da čovjek bi trebao da malo pogleda istinu stvari kako stoje. Razumete? Znači, telu treba dati onoliko koliko mu je potrebno, ne više od toga. Znači, ono jeste jedan proces. Telo jeste proces. Ono je veličanstveno remek delo, koje mi možemo da kažemo da je također i proces. Ali ono nije naše biće. To nismo mi. I samim tim, za nas onda i nema smrti. Zato što mi nismo telo, mi ga samo koristimo. Ja znam da je ovo za mnoge ljude ili veruješ ili ne veruješ. Ali ono što ja ovdje kažem, o čemu mi sad ovdje pričamo je, gledajući iz neke moje perspektive i iskustava, koje uopšte ne treba da zahteva nikakvu vrstu verovanja. Znači, samo treba uzeti u obzir. Saslušati i vidjeti kako to izgleda iz vaše perspektive. Znači, da li postoji u vašem životu nešto gdje bi vi mogli da kažete ovo bi mogla da bude istina. Da li postoji u vašem životu taj neko iskustvo ili ideja koja će da proširi samu ideju o vama. Znači, da proširi šta ja mislim da sam ja. Razumete? Znači, ako je čovjek, ako ste vi,
celokupnost života, to onda uopšte nema nikakve veze čak ni sa egom, ni sa egoizmom. Zašto? Zato što ništa drugo ne postoji. Od čega sam ja to veći? Ili od koga sam ja to bolji? Ako sam ja sve što postoji. Razumete, to prevazilazi samu ideju ega, to je veća stvar nego ego. Veća stvar nego individua. Razumete, to je celovitost. Čovjek bi sam na sebe trebao da gleda kao celovitost, a nikako deo nečega. On je celina. Razumete? Znači, ovo telo, ono je deo ovog ovdje sistema i svijeta u kome se mi nalazimo ovdje. Ali ovaj svijet ovdje i sistem i procese svi koji se nalaze ovdje su deo nas. Razumete? Ali mi nismo deo ničega. O tome se radi. To je, na primjer, fora slična ovdje kao sa suncem, recimo. To je jako lepo poređenje. Sa prostorom još i bolje, a sa suncem je nekako bajkovitije. Sunce, ono utiče na apsolutno sve što je na površini ove ovdje zemlje. I malo dublje od toga ako mu se dozvoli. Ono utiče na sve, mogli bi da kažemo. Skoro na sve. Ali šta utiče na sunce? Ono daje, da kažemo, određenu energiju i život mnogim bićima, procesima i stvarima ovdje. Ali šta utiče na sunce? Na njega ovdje, na izgled, odavde, ništa ne utiče. Mi na njega ne možemo da napravimo neki uticaj gledajući iz te neke fizičke perspektive. Znači, mi njega čak ne možemo ni da dodirnemo. Zamislite to. Interesantna stvar, mi njega ne možemo dugo ni da gledamo direktno. Zamislite kakva je to sila. Neverovatno, nedodirljiva sila koja sve može, razumete? I opet ona ima neko kretanje. Znači, ona je jako bliska tim suptilnim božanskim energijama. Ona je jako bliska, kao neka rođena sestra toga. Još bolji primjer toga je sam prostor. Primetio sam da neki ljudi jako im izazovno da razumeju samu ideju prostora. Znači, pazite, ovo sad što ću ja da kažem što se tiče prostora, relevantno je za ovo pitanje pre života i posle smrti. Zato što mi sad uzimamo celokupnost svega ovde. Prostor sam po sebi, on nema nikakav kvalitet. On jedini kvalitet koji ima prostor je prostor. Da on prostor za sve ostalo. Kao, pa zašto? Pa za sve ostalo. Razumete, u ovom ovde prostoru, ja ne mislim na ovu ovde sobu, ja mislim na ovaj prostor u kome se ja nalazim, što obuhvata i ovu sobu ovde, svetla i telefone, i ovu kuću, i dvorište, i ovu reku ovde ispred našu predivnu. Znači, i ovu zemlju ovde, i nebesa, i celestijska tela, i sve što je ispod zemlje, to obuhvata prostor. U nekom prostoru oni se nalaze, jel tako? A prostor, on ne može da bude odvojen sam od sebe. Nijedan zid ne može da odvoji prostor sam od sebe. Zašto? Zato što se zid nalazi u prostoru. Razumete? Ništa u prostoru ne može da utiče na sam prostor. To je jako zanimljiva stvar. Na prostor ništa ne može da utiče. Ja ne kažem na vazduh, koji se također nalazi u prostoru, kiseoni, krazorazi, gasovi. Svi se oni nalaze u prostoru. Ali ništa od njih ne utiče na prostor. On je nedodirljiv, neuhvatljiv, čak i nevidljiv, neosetljiv. A opet, bez njega ne bi moglo da bude nikakvog postojanja. Zašto? Zato što postojanje mora negdje da se nalazi. Mora se nalazi u prostoru. O tome se radi. Život je vrlo sličan tome. Ništa što se nalazi u samom životu ne može da odvoji život od sebe samoga. I samim tim, ako ne može da ga odvoji, to znači da ne postoji ništa što je van ovog ovdje života. On je sveobuhvatan. Nema ništa što je protiv života ili anti života. To je sve život u nekoj formi. Razumete? Kad neko bi sad kao bolesti, šta ćemo sa radijacijama, šta ćemo sa otrovima i tako daljim stvarima. Jel vi mislite da bilo šta od toga nema supstancu neku? Da se ne sastoji od nečega? Što život ovaj inače podržava. Taj život ovaj ovdje, da to ne podržava, to ne bi ni postojalo ovdje, ne bi moglo da postoji. Razumete? To je vrlo slično prostoru o kome su sad pričali, koji je sveobuhvatan. Znači, ja to isto tako vidim i čoveka. Znači, čoveka ništa ne može njega da odvoji od sebe samoga. Ništa ne može da ga odvoji. Ni ovo telo ne može da ga odvoji. Ni sve emocije, ni misli, ni ništa od toga. Zašto? Zato što se sve to nalazi u njemu. Jedan čovjek na izgled može da bude odvojen od drugog čovjeka, ali mi ovdje ne pričamo o tome. Mi ovdje pričamo o jedinstvenoj perspektivi pojedinca ili individue šta je to život. Sad vi kad pogledate malo,
Da li ima neka vaša stvar što vi smatrate da je vaše, u smislu vaše misli, osjećanja, emocija, bilo šta što stvarno možete da kažete da je vaše? Razumete? To znači možete raditi sa njim šta god hoćete, da ga stvarate, da ga razvijate, totalnu kontrolu imate na tome. Nek bude čak i telo koje nije u tom reonu, ali dobro. Da li vi možete da kažete da možete da odvojite nešto što je deo vas od vas samih? Neko bi rekao, kako da ne mogu? Ja mogu sad uzem da cvikarim ovu ruku i da bacim. Jel' tako? Što da ne možete? I neko bi rekao, vidiš kako može, to je to. Ali vi dalje imate telo. Jel' tako? Ono samo ima manju formu. Jer ta ruka, vi sad ne smatrate više da je to deo vas. Razumete? Interesantna stvar. Čovjek ne može da odvoji samog sebe. On može da smanji sebe i da poveća sebe, svoj volumen, čega god on smatra da jeste. Ali on ne može da odvoji samog sebe. Nema šanse da odvoji samog sebe. Zato što ne može da ima dva života u isto vreme. Pazite, neko bi sad ne bi se složio, šta je sa šizofreničarima, šta je sa ovim, šta je sa... Čovjek može da na jednom ogromnom pejzažu, kroz jedan prozor, on može da vidi mnogo različitih pejzaža, slika, dešavanja i tako dalje. I da sve to bude odvojeno nekim dvorištima ili zidovima. Ali vi morate da shvatite da taj čovjek gleda kroz jedan prozor i samo jedan čovjek gleda sve to. On može da se poistoveti sa raznim događanjima. Kaže, viš koliko ima događanja u meni, pa čovječe, mene ima 15. Jel? A ko to kaže? Pa ja to kažem, a ti to kažeš, jel? Pa viš kako, razumete, znači, neki ljudi, oni mogu sami sebe da zbune, da zavedu sami sebe da su oni neko drugi, da oni nisu oni su neko drugi. Ali to ne može dugo da traje. Zašto? Pa zato što je čovjek samo jedan. Čovjek pojedinac, individua, dokle god postoji ta individualno osjećanje, on ne može da odvoji samog sebe. Ono što može da se desi, recimo kad dođe do određenog fenomena koji ljudi zovu prosvetljenje, na primjer. Dajme sekund. Kad ljudi kažu da je došlo do nekog prosvetljenja, kao taj čovjek se totalno promenio, šta mu se desilo? Ono što je se desilo, ako mu se stvarno desi neka fenomenalno, neka vrsta, čak nije ni zrelosti, nego jednostavno transformacije. Ono što se desilo da je čovjek proširio tebe do te granice, da je postao neprepoznatljiv recimo, od pre juče, on sad više nije isti. Totalno je postao neprepoznatljiv. On je proširio samog sebe. On nije postao neko drugi. On to što jeste je proširio. Razumete? On nije postao niko drugi. On je to što jeste, samo što je to mnogo veće nego što je bilo. Znači, to je to. Isto, recimo, vrlo slična stvar je kao sa, na primjer, sa ljudskim životom od djetinjstva, pa recimo sve do adolescencije. Neko bi rekao, a viš ti kako sam bio taj mali, ja sam se totalno promenio, razumeš? Pazite, to može da liči da je to tačna stvar, ali to u suštini nije tačna stvar. Zato što šta se desilo sa tom čovjekom? On je sazreo. Sazrevanje znači određena vrsta proširenja, određena vrsta uvećanja nečega, određena vrsta poboljšanja kvaliteta nečega. To je zrelost. To je ono što se dešava, sazrevanje. Ali to ne znači da ste vi sad neko drugi, nego vi to što jeste ste proširili. Kao kad bi sad recimo uzeo neku malu lampu koja ima recimo 10 modova i upali prvi mod i ona gađa laserski ovako, ta mala lampa i ono osvetljava jedan mali deo. Uključi drugi mod, ona povećava, treći povećava, pet i kad dođe do 10. ta lampa može da osvetli mnogo toga. Znači, pojačan je intenzitet, ima više dimenzija u sebi, ima više modova u sebi, ima više dešavanja u sebi, funkcija. Razumete? I kad upali na najjače, to je Bože sačuvaj. Neko bi rekao, čoveče, ko bi rekao da je to ista lampa, razumeš? Ali jeste ista lampa. Ona jeste, isto kao što jeste isti taj čovjek. Samo što mi nismo vidjeli od starta odmah ko on može sve da bude, šta on može sve da postane. O tome se radi. I taj proces zreljenja je u stvari ovo sad što mi pričamo šta ima pre života i šta ima posle smrti. Ja vam kažem da je to također isto sve jedan život. Čovjek živi kontinuirano jedan jedini život u kojem ima različita vrsta iskustava. Nekad ima iskustva recimo da je ljudsko biće po imenu Božidar i to traje jedan određeni vremenski period. Pa posle toga ima iskustvo recimo da je jedan jako topao vetar u Sahari, razumiješ.
I sad neko bi rekao, daj ne seri, kakav vetar, kako to možda bude, to je samo neka vrsta energije, sile, trenja, razumiješ, podizanje vrućeg vazduha, ono. Ja pa jeste tako, iz ove perspektive. A da vidite kad promenite perspektivu, šta je onda to? Isto kao kad mi pogledamo u zvezde iz ovog perspektive, gledamo kao neka svetla, jel tako? I onda stavimo teleskop, pa gledamo sa teleskopom, pa sad već izgleda malo drugačije, jel tako? A isto tako kad bi prišli malo bliže, opet izgleda malo drugačije. Pa kad bi gledali nekim drugim očima, koje nisu ove fizičke, nego malo nekim mentalnim pogledom, kako onda tek izgleda. Znači sve interesantnije zato što ih gledaju, isti čovjek gleda, ali kroz drugačije oči. O tome se radi. Iz tog razloga čovjek prevazilazi same pojave. On je van pojava. On koristi te pojave i on upravlja se tim pojavama i može da ih iskusi. To je isto tako sa životom. Znači šta ima posle smrti? Posle smrti isto također ima život i postojanje kontinuirano, znači neprekidno i ne postoji, ono što ne postoji, to je samo, kad bi moglo da kažem, pa čekaj malo, šta onda to ne postoji, kao smrt ne postoji? Zato što je smrt samo ideja. Ona sama po sebi nema supstancu, ona je neka mentalna konstrukcija, recimo kao kad bi ja sad izmaštao, recimo da sad ovdje ispred mene, recimo lebdi, kako se zove šta je ovaj daljinski, razumete? I sad on lebdi iznad mene, dobro sad ja ovo radim pa vidim, ali ako bi izmaštao to, ja sad izmaštam, ja to vidim, nekako bi rekao, međutim ono što se je desilo, da sam ja samo to izmaštao i neko bi rekao pa to nije stvarno. Pa i ja se slažem da nije stvarno, ali nije stvarno za ovaj ovdje fizički svijet. Razumete? Taj daljinski što lebdi u mojoj mašti, on postoji u nekoj drugoj dimenziji, ali također postoji. Isto tako i čovjek. On je čovjek, je jedan veliki putnik kroz život i sve njegove dimenzije. On je najveći avanturista koji postoji u celokupnom postojanju. On je stvarno, ili ona je miljenik božanskog. Znači najveći miljenik božanskog. Iz tog razloga smrt je jedna prelepa stvar, razlog tome je zato što je podsjetnik. Da ti većinu života, neki čovjek bi većinu života mislio joj sad kad umre ko zna šta će biti ili možda ništa neće ni biti i onda kad se to desi čovječe ni ne osjeti. Toliko je suptilan taj prelaz iz jednog iskustva od drugog da je neosjetan. Neko bi pomislio sad će biti užasan bol, bit će neka patnja. U stvari čovječe prosto se iznenadite da koliko, kako da kažem, koliko je to tanano, koliko je to neosjetno. Koliko je to u stvari predivno. A predivno je zato što smo mi u tom trenutku uzeli sve ovako neke naše ideje i strahove i bacili kroz prozor i rekli čovječe nama ovo ne treba, ovo ništa nije istina. Razumete? Tako da smrt je u stvari samo jedna ideja koja muči čovjeka koji je ne razume. Znači, iz moje perspektive, čovjek kad bi samo se vodio svojim sopstvenim osjećajem i svojim sopstvenim pogledima i svojim sopstvenim razumevanjem, u jednom trenutku on bi morao da dođe do ovakvog shvatanja. Čak i ako bi bio ubačen u ovu civilizaciju pod znacima navoda. Razumete? Znači svaki čovjek koji je inteligentan, sam za sebe inteligentan, ne mora za sve ostalo da bude, koji je zainteresovan za samog sebe, on će sigurno doći do ovih istina. Ali pazite, istina je prava istina samo kad se živi. Znači ona je jedino tada stvarna. Kad neko kaže pa ti si imao taj iskustvo, zato ti to sad znaš, razumeš? A ja koji nisam iskustvo, kako ja sad to da znam? Pa evo ja ti sad govorim, iz tog razloga, vjerovatno mi sad komuniciramo. Znači, uopšte ti ne moraš da veruješ meni, ni ja te urgiram da ti to ne radi, nemoj ti da veruješ meni. Ali ako ćemo mi da razgovaramo, ti uzmi u obzir pa probaj sam. Neko bi rekao, pa čekaj šta da probam? Pa probaj da pomisliš, na primjer, da to što ti misliš možda nije istina. Možda nije istina, možda stvarno postoji nešto posle života i možda je stvarno ovako veličanstveno kao što tamo neki astralni putnik priča. Razumete? Znači, ako se već bavimo idejama, zašto mi naše ideje ne bi napravili da budu fenomenalne, da budu lagane, da budu nešto što kad nam dođe da bude kao jedan divan kosmički povetarac koji nas na neki način regeneriše i obnavlja. Ako se već bavimo idejama kao što je smrt, neko bi rekao pa to nije ideja, evo moja baba je umrla, ja znam bre čoče, bio sam na licu mjesta, vidio sam kako se mučila i sve tog strala. I sad mi rekao, jeste stvarno ima smrt, nema čovjek kada, to je to.
Ali ono što smo mi vidjeli, mi smo vidjeli telo kako prestaje da funkcioniše, hladi se i mi smo ga sad zakopali, sad će to propasti konačno se desili. Znači, ako si ti misliš za tvoju babu da je ona samo telo, onda ona stvarno jeste umrla. Ako ona za tebe telo, onda je ona mrtva i to je kraj priče. Ali svaki čovjek bi trebao da vidi za sebe da li on misli da je samo telo ili da je on misli da li je samo to što propada. Čovjek ne može da propadne. Njegova sudbina je večna, mislim. Nema nikakve propasti za čovjeka. Čovjek može da doživi katastrofe, ali on te katastrofe, kako bih rekao, to je samo jedno iskustvo za njega ili za nju. On će da proživi katastrofe, ali jedna katastrofa ne može da prekine čovjeka, zato što on van svih katastrofa i svih fenomenalnih događanja. Kako god vam bilo prelepo u životu, sigurno će proći. I neko bi rekao, ja nemoj mi to govoriti, želim uvijek da mi bude prelepo. Jel? A ja bi na to rekao, pa čekaj, ti ne bih htio da ti bude lepše još. Ja, pa nisam razmišljao o tome, pa mora da prođe to da bi došlo nešto bolje, jel tako? Ja, čoveče, u pravu si, kako ti pozitivno razmišljaš. Nije to pozitivno, iz moje perspektive, nije to pozitivno razmišljanje. To je samo malo širi pogled na stvari, ništa drugo. Znači, ako već pričamo o nečemu, imamo ideje o nečemu, a neko, recimo, nije to doživeo, zašto taj neko ne bi prihvatio fenomenalne ideje? Zašto se prihvataju neke ideje, zašto čovjek bi prihvatio neku ideju koja ga totalno uništava, degradira i kad god pomisli na to njemu je loše? Zašto? Neka kaže to nije istina. Ali ovi su dokazali, ubedili su ovo, ono, ko može to tebi da dokaže? Pa čovječe, kad ja ne mogu da ti dokažem, ko imam, ja ne znam koliko, ja neću sada pretjerati, ali ne znam koliko takvih iskustava koji su mene ubedili već. I ako ja ne mogu da ubedim tebe, ili kogod ovo sad gleda ovdje, razumeš, znači ti moraš da mi veruješ da bi te ja ubedio, a ja ne želim da mi ti veruješ. Ja samo želim da postavim na sto jednu drugačiju ideju. To je to. I mogu da kažem da je istina za mene. Zašto uopšte ne bi pokušao tako nešto? Razumeš? Znači, pitanje od Bokija je bilo šta to ima posle smrti. U smislu, sad je malo teško, ako bi ja sad umro, ili umre za 50 godina, razumeš, u dubokoj starosti, šta će da se desi? Da će biti gore ili bolje? Znaš, šta da radim? To ti je taj fazon. Ja želim drugim rečima neku vrstu garancije. To ja hoću, garanciju, razumiješ? Ja hoću duhovnu penziju. Izvini druže, ja želim duhovnu penziju, a to znači da posle ovog života meni bude zagarantovano nešto fenomenalno. Nešto stvarno što sve pokupi najbolje odavde i to pomnoži sa 1.000.000, to ja želim. I onda bi neko rekao, čovječe, pa ta duhovna penzija nije to, razumiješ, treba, što da ne radimo na sebi, hajde da radimo malo na sebi, hajde malo da pročišćamo, idemo sa predsima, razumijete, da vidimo kakve su moje loše misli, ima šta se tu dešava, ono, jer posle toga dolazi raj, razumiješ. Pazite, ja ne kažem da neće posle smrti te fizičkog tela doći neki raj. Ja vam kažem, sigurno doći olakšanje. 100% će doći olakšanje. Neko će se uplašiti tog olakšanja. Neko će se radovati kao što se nikad nije radovao u ovom životu. Ali definitivno sve zavisi od toga ko po znacima navoda umire. Jer onaj ko umire, on će stvarno da najebe. Onaj ko umire, taj ga najebo. Ali onaj ko shvati da ne može da umre, kako taj može da najebe? Kako to može da bude loše? Sad, pazite, ovo sad deluje malo kao neka vrsta filozofije, kao ako ja usvojim filozofiju, bit će mi lakše u životu šta god da se sad bude dešavalo. I neko bi rekao, što da ne, aj piči tako. Ali ja vam kažem, probajte. Probajte da oslobodite sebe tih ideja koje vas stežu. I onda će vam možda doći iskustva, dok ste sada ovdje fizički aktivni i živi, koja će vam potvrditi vaše ideje. Jer čovjek je tako neverovatno biće. Ideje koje on ima, život mu ih potvrđuje. Život mu kaže, čovjek kaže posle smrti to će biti katastrofa. Ko zna šta je to tamo, ja sam grešnik, razumeš, pre ovog života čoveče, ko zna šta sam ja radio pa je meni ovako teško, ja sam rođeni grešnik zato što svi ljudi i tako dalje. I on recimo kad ima tu ideju, on je to pogleda bacio negde. Njemu će sa raznih izvora da dolaze informacije koje će na neki način da mu potvrđuju to. Koje će da mu daju određeno verovanje, da mu pojačavaju to. Razumete? I on će onda kaže, pa pogledaj šta mi život pokazuje. Život mi pokazuje da je to istina. Čovječe, ne možeš mi ti pričati o tome. Pazi,
Život ti pokazuje da je to istina sa nekim dokazima ovdje. A jesi ti bio tamo pa znaš? Pa nisam još, ne do Bog da umremo ono, a pre mog života ništa nije postojalo, ja sam ovdje, ja to... Znači, ti ne znaš u suštini. Pa ne znam, da, ja samo verujem. A to je to. Samo verovanje. Ako čovjek već želi da se bavi verovanjem, jer pazite, on sam kaže taj čovjek da veruje, on ne zna, on veruje. Zašto ne bi uzeo neko verovanje sa koje ti je fenomenalno? Pa ovo mi je fenomenalno, čovječe, ako se sad ovdje budem učio, ići ću u raj, ako ne budem pravio greh, Znači ti moraš da radiš, da se trudiš i da se mučiš da bi ti posle ove smrti možda bilo bolje. Razumiješ? To ti treba da radi i to sve zbog verovanja. Čekaj malo, ako si ti sad takav čovjek da voliš da povređuješ druge ljude, da voliš da psuješ, da voliš sada, u smislu da psuješ da uvrediš nekoga, ima ljudi koji psuju pa se smeju svi zajedno, to je super. Ako si ti neki po znacima navoda loš čovjek, imaš te loše kvalitete i karakteristike, razumiješ? I sad samo zato što pišu u nekoj knjizi ili neko ti je rekao šta moraš da radiš, bit će ti bolje poslije smrti, samo zbog toga to radiš. E pa druže, ima neke vesti po tebe. Teško tebi posle ove smrti. Posle ovog ovdje života. Zato što šta će se desiti? Nastavit ćeš isti ovakav život. Razumiješ? Znači, ako ti misliš da ćeš zbog ovoga zaraditi nešto tamo drugo, a sve ovo ovdje što si ti nosiš sa sobom, kako ti to možda poneti? Tebi i ako se anđeo pojavi neki i kažete čoveče, jesi mučenik, stvarno sve si radio, ajde idemo tamo u raj. Ti ćeš opet poneti to razmišljanje odavde i ta osjećanja i ne znam nija šta sve. I opet ćeš iz svoje okoline samo najcrnije skupljati. Razumete? Na najsvetlijem mjestu također postoji nešto što može da nam se ne sviđa. Razumete? Da li postoji mjesto gdje ste vi bili, gdje nije imala ni jedna stvar da vam se ne sviđa? Neko bi sad rekao jesam ono, ali kad bi tražili nešto što nam se ne sviđa, siguran sam da biste našli na najlepše moguće mjesto, u rajskom mjestu, na tropskim ostrvima, ne znam nija, sa voljenim osobama, to je fenomenalno, to su poslastičarnice, to je strašno, to je nevjerovatno, razumiješ? Ali ima tamo nešto što se meni ne sviđa. Znači, ako sam ja navikao da gledam šta se meni ne sviđa, šta ja ne volim, da se fokusiram na nešto što je teško, što je loše meni, sve se to prenosi, razumete? Zato što to nije nešto što je i telesno. To ne nalazi se to u ovom prstu ili negdje u ćelijama u mozgu ili negdje u srcu. Znači, to je jedan suptilni energetski otisak koji mi nosimo sa sobom zato što mi nosimo sa sobom sve ono što mi smatramo da smo mi. A to je moja ličnost i ja ću je poneti sa sobom. Pa, pazi, ne teško tebi kad ti odeš u taj raj, nego teško raju tim ljudima tamo ako bi ti takav otišao tamo. Razumete? Pa kao neće te pustiti. Nije to da te neće pustiti, nego ti kao takav, ti ne možeš da uđeš na tako mjesto, ne možeš da postojiš tu. Ti ideš onda gdje su takvi kao što si ti. Razumeš? Znači, nećeš ti ići tamo gdje nisu takvi kao ti. Ti ideš tamo tačno onakvi kakvi su ti. U ovom ovdje fizičkom životu vrlo je slično. Ja ne znam da ste pogledali ljude oko sebe, sad mnogi se ne bi složili sa tim. Nisu svi ljudi isti kao što sam ja ovdje, ja sam ovdje najbolji. Ja ne radim to i to, možda ja nisam najbolji, ali nisam ni najgori, ja sam ovakav, ja sam ovakav. A kad bi neko gledao sa strane, da li bi vi bili slični sa ljudima sa kojima živite? Ili blizu koji živite? Da li bi bili slični sa ljudima sa kojima se družite? Sigurno ima neke sličnosti. A možda čak ima i puno sličnosti. Ne kažemo da smo isti, ali puno ima sličnosti. I sad, šta će se desiti? Kad vi umrete, sad vi idete u mnogo bolje društvo, razumete? Idete u suptilnije društvo sa istim takvim stvarima, kao što ti imaš. Sa istim srcem, sa istim umom, sa slično. Slično je sa sličnim. To je jednostavno tako. To može na kratak vremenski period da bude nešto različito sa nečim različitim. I onda u jednom trenutku oni se odvoje jedno od drugog ili jedno pojede drugo. Znači, ne može da postoje dugo vremena jako blizu drugog. Razumete? Postoji određena netrpeljivost. Ili ovo jedno, recimo, ima čovjek koji pati, recimo, jako. I neki čovjek koji je srećan. Oni žive jako jedno blizu drugog. Između njih će sigurno da dođe neko kvočka, ne znam ja šta. Ali tokom vremena oni će početi da liče jedno na drugo. Ili će ovaj početi da liči na njega, ili će ovaj početi da liči na njega. A možda će obojica poprimiti karakteristike. Razumete? Znači, to je jednostavno, tako funkcionišu stvari u životu.
Život je sam po sebi jedinstven i on teži sjedinjavanju stvari. Njegova energija, sama suština i svjesnost i energija života, samo postojanje je jedinstvo. Znači, teži se kao ujedinjavanju. Može da se teži kao ujedinjavanju na jako zajebane načine. Silom. Nerazumevanjem. A može i na drugačije načine, na nekim lepšim. Iz tog razloga mogu bi da kažem, da završim ovaj površinski nivo objašnjavanja, da je život je nedeljiv i posle ovog života također ima život, a pre ovog života isto također ima život. I ako bi me sad neko pojedinačno pitao, pa čekaj, šta će se meni desiti kad umrem ili šta sam bio preko toga, pre ovog života, kako ja drugim rečima mogu to tebi da kažem? Ja mogu da ti dam ideju šta je za mene bilo, a ti možda vidiš da je možda je tako će biti i za tebe ili nešto slično. Moj predlog vam je da jednostavno dopustite sami sebi po prvi put da se setite toga. Po prvi put da iskusite tako nešto. Iz ove perspektive ljudske, setiti se tako nečega ili doživjeti tako nešto, to je pravo blaženstvo. Poželite to za sebe. Dajte sami sebi takva uverenja, neka divna uverenja. Probajte. Vrlo je lako. Sam život po sebi, on nije simbol, on je stvarnost. Razumijete? I to ne samo čulna stvarnost, on je van toga je također, obuhvata to, isto kao i sam čovjek. A šta bih mogao dalje da kažem? Ovako. Da pročitam iz ovog posta, da me malo podsjeti, izvinite. Da. Ok, znači, da. Kaže, da li postoji i ako da, kako? To je život, razumijete. Dobro, to smo malo opisali. Šta smo mi to gdje smo bili pre našeg rođenja u telu i pre smrti istog ono. Ja ću sad možda moći da vam kažem jedan biser iz mog ličnog iskustva. Ne znam da li da pričam to iskustvo, ali ispričat ću ga ovako ovlaš. Pazite ovako. Ideje koje sam ja imao o sebi ranije, nešto što sam ja pokupio od okoline, drugim rečima iz nesvesnosti, ništa drugo, su bile onako malo ograničavajuće prirode, za mene samoga naravno. I s čim je za mene samoga, ja na neki način to projektujem i na svoju okolinu. Drugim rečima, ima neki čovjek koji je jako raspoložen i divan je uvek pre meni kad god mi pričamo. I ja sad, ako se ja osjećam lepo sa njim i lepo mi je sa tim nekim da pričam ili da budem blizu tog nekoga, ako ja imam loše mišljenje o sebi, ako ja imam lošu, kako bih to rekao, jako loša osjećanja prema sebi i misli o sebi samome, znači nešto ograničanje, ja sam loš, ne znam, ja sam grešnik, ja sam slab, ja sam glup, ja sam ružan, ja sam ne znam nikakav. I ja sad pričam sa nekim čovjekom koji je očigledno skoro sve suprotno od toga. Iz nekog razloga ono što sam ja primetio je da ja pokušavam da ako se ja divim tako nekome, ja pokušavam da poprimim neke kvalitete od tog čovjeka. Hoću i ja da budem takav, razumete? Što ja ne bi bio sad takav? I onda kad vam dođe iz dupeta u glavu, da u stvari vi ne možete da budete takvi. I sad mi rekao, kako to mislite, ne mogu da budem takav? Ne mogu da budem divan i lepe, ono, nisam ja to rekao. Vi ne možete da budete takvi u smislu, vi ne možete da budete ko taj tamo. Vi ne možete da budete niko drugi. Možete samo da budete to što vi jeste. To ne znači da vi ne možete da promenite neke stvari koje mogu da se promene, ali vi ne možete da budete tačno kao taj neko. To treba čovjek da shvati. Znači, i meni je trebalo jedno određeno vreme to da shvatim i kad vam dođe jedno veliko razočarenje toga, kad shvatite da vi ne možete da ispunite sva očekivanja od tog nekog drugog, da vi ne možete da budete kao taj neko drugi, onda sve što vam preostaje da budete ono jedino što imate, to ste vi. I sad to može da bude iz te perspektive poražavajuća činjenica ako čovjek već ima loše mišljenje o sebi. Iz tog razloga može jako lako da se desi da čovjek kada zapadne u neku vrstu depresije, na primjer, ili nekog očaja, ili šta god da je u pitanju, može da se desi da se iz dubine same, iz čovjekovog bića, iz dubine same, pojavi jedna određena pomoć, u smislu možemo kažemo nekog svetla. Kao recimo neki puls, kao da vam je neko, sad znate na filmu one defibrilatori, kako se zovu, no jedan pojma, sad neko je umro, tanka linija i sad neko klir, i ono vraća ga u život, razumijete.
To može da se desi čovjeku iznutra. Da mu se to desi, da odjednom ima neverovatan san. Sanjao je nešto nevjerojatno, ne može da veruje šta je sanjao. Ili desilo mu se u životu nešto što mu se nikad nije desilo. Ili u jednom trenutku odlučio je da preseče sve to, šta god da je u pitanju, probaće na silu nešto bolje. Znači, nevjerovatan skok, obično bi trebalo da bude to je to i doviđenja, ali nešto se desilo, neka promjena. Ja vam kažem da je to vrlo moguće u čovjeku koji je očajan da se desi, i ono zbog čega se to desilo je zato što sama priroda čovjeka, njegov duh, njegova srž nije takva. Ona ne može više da se skupi od toga što se skupila. I sve što je preostaje da krene u suprotnom smeru, da se širi. Razumete? Čovjek ima jednu određenu granicu kao čovjek, znači ne kao potpuno oslobođeno biće od svega, znači kao čovjek ima jednu određenu granicu do koje može da se skupi. Do jedne određene granice. Poslije toga više ne može da se skupi. I to je dobra stvar. Zašto? Zato što u tom trenutku samo može da ide na gore. To je ona fora kad dotaknete dno, samo poslije toga možete da idete na gore. To se mnogim ljudima desilo. Ja mogu da kažem da u nekom smislu to se i meni desilo. Nešto slično tome. Razumete? Kad vi vidite da u stvari, da stvarno postoji nešto drugo, čovječe. Ne u smislu sad nekih vantelesnih iskustva, nego postoji nešto drugo. Možda i ja nisam baš toliki debil ko što sam ja mislio da jesam. Možda ima nešto da valja, Bogu moj, razumeš sa mnom. Možda ima nešto da valja. I onda malo po malo nekako čovjek se umori od kritikovanja samog sebe i umori se od krivljenja samog sebe i svega ostalog i počne polako nekako da daje sebi tu slobodu da on možda nije baš takav, da je možda drugačije, da malo po malo i čovjek kad vidi bilo kakvu promjenu u svom životu, to mu daje jako veliku inspiraciju. Razumete? Znači, navike koje je stvorio, one su i dalje tu, ali ono što se dešava je da čovjek vidi da postaje ih svestan tih navika, postaje svestan svojih negativnih razmišljanja, ograničavajućih i emocija, postaje svestan toga. Čovjek kad postane svestan toga, on ima samo jednu opciju. Neko bi rekao imaš beskonačnu opciju, možda radiš ovo, nije tačno. Kad čovjek osvijesti nešto kod sebe što nije u redu, posle toga on može samo da ide na gore. Može samo da mu bude bolje. Neko bi rekao nije tačno, ja sam ovo sebe, opet mi je gore. Ja kažem da nije. Onog momenta kad se osvijesti, koliko god to sporo išlo ili brzo išlo, može samo da ide na bolje. Ako čovjek svestan, recimo, sad puši cigaru, ja ne kažem da je cigara loša i nemojte da mislite da je cigara loša. Za neke ljude cigara je fenomenalna stvar. Mnogo toga može da im pruži, daje i pomaže. Znači, ali neko ima, recimo, puši sad i vidio je da počeo da kašlje, od toga smeta mu, možda nekoj ljubavi nje smeta taj miris, razumete? Jednostavno ne odgovara mu ta cigara, a on je puši. Zbog čega? Zbog navike. Samo zato što je naviko i on zbog to puši. I on kad je svestan toga, on će pokušati da se oslobodi od toga. On će pokušati. On možda ne uspije iz prve, ili iz druge, ili iz 20. puta, ali u jednom trenutku će da uspije. A pazite, znate kako će da uspije? Zato što ako on uspije da baci tu cigaru i sad nešto drugo radi, nema veze šta je, to je jedan način. A drugi način da prihvati to, da kaže ok, znaš kako, nije ovo meni samo navika, ja volim čovječe da pušim. Meni je ovo uživanje. I što bi ja sam sebe uskratio tog uživanja? Ja volim da pušim i nije to loše za mene, boli me dupe. To je drugi način. Ili prihvatanje toga, ili odbacivanje toga. Znači, nikako oboje. Da kažeš, ovo jeste loše, razumeš, za mene, ja jako to volim, ali to je jako loše za mene. To je najgore što možete da uradite. To je blokada samom sebi. Znači, iz tog razloga vam kažem da sam život daje puls čoveku. Nešto iznutra. Znači, sigurno vi to niste uradili. Vi niste imali snage za to. Nešto drugo vam je dalo snagu. Vi mislite da je to nešto drugo. Ali kako može biti nešto drugo kad je došlo iznutra? Razumete? Kako nešto drugo može da bude ako iz vas došlo? Znači, to možda bude da ste to neki vaš deo ili vi ili neka vaša moć koje vi samo niste svesni. Može to da bude. Iz tog razloga život je sam po sebi blagosloven. On ne može da propadne.
On je večan i uvek teži ka tome da maksimalno se proširi u svakom mogućem smislu. Proširenje može da bude nešto što je neprijatno za samog čovjeka, a može da bude nešto prijatno. Iz tog razloga čovjek je majstor života. On kad se osvijesti, kad čovjek osvijesti šta je to život i ko je to on i kako je to međusobno povezano i da li je uopšte povezano, možda je jedno te isto, čovjek postaje majstor svog života. I on sve veći i veći i veći može da bude majstor svog života. Znači, ključ u tome je samo osvestiti se, ništa drugo. Drugim rečima, ono što ja ovdje pokušavam je, malo pričam sam sa sobom, ali pokušavam da tu svesnost izrazim verbalno, da kažem ono što mi je jako interesantno i lepo. Drugim rečima, da što se tiče smrti, vi vidite sami po sebi da li bi vi želeli da umrete. I neko bi rekao ne bi želeli da umrete. Ako ne bi želeli da umrete, to znači da vi imate, kako bi to mogao da kažem, nešto protiv sebe sami. Neko bi rekao čekaj malo, ti kažeš ako ja nemam želju da umre, da sam ja protiv sebe. Ne kažem ja to. Ne treba ti želja ni da umreš, ne treba ti želja ni da ne umreš. Znači, samo nemoj da diraš to. Znači, nemoj uopšte da razmišljaš o nečemu što ne znaš. A mi ovdje sad zar to ne radimo, kako mi ovdje razmišljamo? Ja ti kažem, ako te nešto muči i ne možeš to da rešiš, skloni se od toga. Ali ako te nešto muči i ti pokušavaš to da rešiš, ono što bi najbolje bilo da ti vidiš da li je to stvarno to što ti hoćeš da rešiš. Ali ako je u pitanju smrt, šta je to posle smrti? Da li da se plašim ili sam zainteresovan samo ili ovo ili ono, ja ti kažem, najveći odgovor je u tome kako ti vidiš samog sebe. Ako ti samog sebe vidiš kao beskonačni, nepovredivi, neuništivi život, onda za tebe smrt sigurno ne postoji. Ali smrt sigurno postoji za nešto drugo. To je transformativni proces nečega što može da se transformiše. A čovjek u svojoj suštini, on ne može da se transformiše. On može da se uvećava i smanjuje, a njegova suština ostaje ista. Za čovjeka nema transformacije. Transformacija može da bude za čovjekov, za neka osjećanja čovjekova, za telo čovjekovo, za razne energije u čovjeku da se transformišu, ali sam čovjek uvijek ostaje, zapamtite to, evo to je najbitnije, uvijek isti ostaje. Savršen. Znači, ne savršen prema nekom drugom. Sad sam ja savršen, ti nisi. Ne, nego je kompletan, ne treba mu ništa. On sve već ima. On se nečeg samo treba da se seti ili da nešto pokuša. I to je to. A ne da nešto nabavi da bi on sad bio to što jeste. Takav je isto i život. Znači, nema neke sile sa strane koje u život ubacuju ovo ili ono, pa gledaj sad šta će da se desi. Ako takve sile misle za sebe da to rade, oni nisu svesni da su i te sile deo života. A takve bića postoje. Ima bića koje misle da su nevjerovatno moćna i uticajna i mogu da utiču na život bilo kog pojedinca ili bilo koje nacije ili bilo čega, ne znam nije šta, a oni ne shvataju da su i oni deo isto toga. I da sve što rade, oni to rade sami sebi, zato što su oni takvi. Razumete, oni bi trebalo da vide ne samo šta oni žele, nego ko su oni. O tome se radi. To je pravi biser života je saznati ko si. Iz tog razloga ovo pitanje po meni je, na primjer, interesantno i zato pričam o njemu, zato što nekako vraća čovjeka na fabrička podešavanja. Evo šta bi prosječan čovjek rekao na to šta ima posle života? Pa nema ništa. Sigurno nema ništa posle ovog života. Šta može da ima? Umreš, telo i doviđenja. A šta ima pre ovoga? Pa isto tako ništa. Za mene lično nema ništa. Nema ništa, ja se nisam još rodio, tako? I to nekako, neko bi rekao jednostavno, čovječe šta, to ti je to. I to bi bilo super, da to ne uznemirava čovjeka. Ali što to njega uznemirava? Zašto čovjeka uznemirava uopšte ideja o nekom završetku njegovog postojanja? Zašto se boji toga? To bi njemu trebalo da bude prirodno ako je ovo istina. Treba da kažemo, čovjek živi dok živi posle toga, nema ništa i da bude u miru sa tim. Međutim, ni jedan čovjek nije u miru sa tim. Onaj čovjek koji je u miru sa tim, on samo to misli da je u miru sa tim. Ne može da budeš u miru sa tim zato što kad krene čovjek da prilazi polako svojoj smrtnosti, da prilazi polako starosti i kad krene da razmišlja već o tome, aha vidiš ne mogu više toliko da se krećem, opala mi kosa, ovo ono, ne mogu više toliko da vodim ljubav, ne mogu više toliko da jedem, još osjećam se slabo, osjećam se ko zna šta li ima, on već kreće da razmišlja šta ima bolje od toga. Čovjek kad je njemu fenomenalno,
kad je zdrav, kad je jak, kad je, kako bih rekao, kad je srećan, razumete? Što bi on uopšte razmišljao i o smrti i o životu, šta njega boli dupe, on ima sve što mu treba. To je po meni život. To je po meni život, to je ono što vas čeka posle. I to je ono što je bilo pre toga. To je to. To je istina. Ništa ti neće trebati i vidjet ćeš da ti ništa nije nikad ni trebalo. Trebalo je samo možda tvom tijelu nešto, ali tebi ne. I možda je trebalo tvom umu nešto, ali tebi sigurno nije. I možda je trebalo tvom prijatelju ili prijateljici ili neprijatelju, ali tebi nije. Znači čovjek bi trebao sam sebe da izuzme iz začetka života i završetka života, iz smrti i rođenja. Znači čovjek niti se rađa, niti je se ikada rodio, niti može da umre zato što se nije ni rodio, je li tako? I sad mi neko rekao, pa ti kažeš da čovjek ne postoji, ne mora da znači. Možda čovjek postoji i jako, jako daleko pre bilo kog rođenja. Čovjek postoji oduvek, on je beskonačan. Ono što smo mi, to nema rođenje. Ni samim tim može da ima smrt. Neko bi rekao, pa postoji samo trajanje. U beskonačnosti ne postoji nikakvo trajanje niti procesi. U beskonačnosti samo postoji beskonačnost. A ako se čovjek malo odvoji od beskonačnosti, onda dolazi do tih procesa života, rađanja, smrti i tako dalje. Čovjek može da igra igru života, on bi trebao da igra igru tu života, ako već želi. Ali ne bi trebao da za sebe misli, da bude uveren da je on isto ta igra. Čovjek nije igra života, on igra tu igru života. On je taj igrač, on je taj, ili ona. Sad, kad sam odgovorio iz nekog svoje perspektive vezane za šta ima, da li postoji tamo vamo, mogao sam da mi ispričam neka mala iskustva i moja i od drugih ljudi o tome šta su oni doživjeli, šta su oni doživjeli pre ovog života, šta su doživjeli, šta misle da će biti posle toga, kako izgleda, kako se zove taj život posmrtni ili presmrtni, šta je to u stvari, da idu ti naši voljeni koji umru odavde, da idu svi ljudi, gde su bili i tako dalje. Ja vam kažem, to je jedno beskonačno veliko more, nebeski svod morski, znači koji je prepun svega što postoji i ono što mogu da kažem sa sigurnošću je da sa nekim čovjekom koji ne želi da veruje, a želi da zna, ja mogu da kažem samo jednu stvar, kao vetar u leđa. Ne možemo ni da zamislimo šta ima posle smrti ovog tela. A još više od toga ne možemo da zamislimo šta je bilo pre ovoga. Ali ono što čovjek može da zamisli, šta bi želeo da bude. Tako da, ako hoćete da se bavite sa nečim što ne znate, najbolje od svega bi bilo, ako vi hoćete već time da se bavite, je da stavite neku bazu šta bi vi voljeli ili želeli da budete. Ili da kažete životu, voleo bi da mi pokaže, da me iznenadi. Molim te, pokaži mi. Šta je to? Ako već hoćete da saznate, a da još uvijek niste spremni. Pošto znate kad je čovjek spreman? Kad to doživi. Tad je spreman. Ja sad ne kažem iz neke perspektive, ja sad znam, doživeo sam, a on sad ne zna, on nije doživeo. Ja pričam iz perspektive ovog ovdje normalnosti neke. Znači ovog ovdje normalnog fizičkog života. U smislu, kaže, ja sad razmišljam šta je bilo pre života ili šta će biti posle smrti. U suštini, boli me uvo za to. Razumeš? Znači, ja sam tu i ja ću uvijek biti tu. Nije bio moment u mom životu da nisam bio tu. A i pre toga isto. Ja smatram da čovjek ne bi trebao da se brine o takvim stvarima zato što će mu doći. Briga o takvim stvarima može samo čovjeku da donese patnju neko ko ne zna. Onaj ko zna, on sigurno neće brinuti oko toga. Znači, može da brine samo onaj ko ne zna. A obično ljudi koji ne znaju, oni se bave verovanjem. Tako da nemojte se baviti verovanjem, bavite se znanjem. A ako nešto ne znate, vi pitajte pa vam se možda kaže. I nemojte da verujete u to što ste čuli, nego samo uzmite u obzir. Moguće je, ništa drugo. Drugim rečima, nemojte biti previše ozbiljni za nijednu ideju o kojoj ne znate ništa. Smrt je najneozbiljnija stvar koja postoji i rođenje isto. Čak toliko je neozbiljno da je komično. Komično, znači sva bića koja nas gledaju sad ovdje, božanska ili neka druga, oni se pišaju od smeha čovjeku koji priča i boji se ovakvih stvari.
Razumete? Znači, to je tema za smejanje, to nije tema za tugu. Sad neko bi rekao, pa jeste, ali meni je umrla majka ili mi umro otac, pa meni nije sad baš lako. Ja vam kažem, kad biste vi znali ili osjetili gdje su oni sad, ne da ne biste brinuli, bili biste srećni. Presrećni biste bili da vi znate da su oni ljudi koji vi volite na takvom mjestu, u takvom raspoloženju. Razumete? Znači, njihova sudbina je blistava. Oni to samo nisu bili svesni toga u telima. Oni su mislili da su tela i sad kad vide da nisu, aha, šta ćemo sad? Doći će do toga ako nisu odmah u startu, prođe neko vrijeme pa se ljudi osveste koji su van ovog ovdje fizičkog života. Ali dođu svi do toga. Nema, niko neće ostati sigurno u nekom nižem astralu. Svi na kraju odu, dakle to je prolazna stanica. Ok. Sad bi trebao da pročitam određene komentare na postu, da vidim ima li neko pitanje, da odgovorim, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Ne znam ni koliko ima, sad je skoro sat i po pričam, tako da tu je negdje. Ajde vidimo komentare. Da, još jedna stvar, sjetim sam se. Čovjek, ono što je proživeo pre ovog života, bravo, ono što je preživeo pre ovog života, njemu je to već poznato, samo što se toga ne sjeća. U jednom trenutku će se sjetiti. A ono što će biti posle ovog ovdje života, i to isto proživeo, samo što se toga ne sjeća. To sam teo da vam kažem. Znači, to je jako bitna stvar. Zašto kažem da je proživeo? Zato što mu je sve poznato. Neće biti nepoznato ništa. Nepoznato može da bude samo iz nekog neznanja i ograničenosti. Čovjek kad se oslobodi telesnosti, on postaje izuzetan veliki znalac svega što ga interesuje. Znači, ono što čovjek ne zna, to je uvijek nešto što, kako bih to mogla kažem, što je skriveno njega na neki način. Ako čovjek uđe, kada čovjek uđe u tu svesnost od koje ništa nije skriveno, onda za njega je sve poznato i djeluje mu kao da je sve proživeo već. Možda ste osjetili onaj osjećaj deja vu ili deja vu, kako ga neko zove. To je vrlo sličan osjećaj čovjeka koji je napustio ovaj život. Vrlo sličan osjećaj, sve mu je tako poznato. Ja pričam o čovjeku koji je prevazišao strah i prevazišao bilo koje vjerovanje, znači koji je oslobođen od toga i koji je oslobođen također tela. Sve je kao deja vu. Znači sve vam deluje tako poznato, tako sigurno, tako divno. Tačno znate gdje hoćete da odete, šta hoćete da radite, više nema nepoznatog ničega. Znači mogu da vam se dese neke stvari koje vi niste očekivali, ali ne može da bude nešto što vi ne znate. Interesantna je stvar to. Čovjek može da se desi čovjeku da dok je identifikovan sa ovim telom ovdje, ima neka van telesna iskustva kao što se meni desilo. I za tog čovjeka i dalje postoje nepoznatice. Čak i u van telesnom iskustvu može da se desi da sazna nešto što nije znao. I onda on to doze i on do sada ovdje to zna. Ali to je zbog toga što se još uvijek zadržala ta ideja o telesnosti. O tome se radi. Nije se oslobodio od toga. To ja pričam za sebe. Tako da kada dođe konačno oslobođenje od ograničenja i prosto ništa za čovjeka više nije nepoznato. On sve zna ono što želi. Pitanje je samo da li hoće ili neće. Znači zamislite vi kakva je to božanska volja. Znači nije pitanje toga da li može, nego da li hoće ili neće. Možda ja nešto neću da znam. Razumete? Čovjek može, ako hoće, nešto i da ne zna. Namjerno da ne zna, čak i ako može da sazna to. To može da se desi. Eto, to ima pre života i posle smrti. Neko bi rekao, wow, kako to super, jeste, to je super, ali to je kad čovjek nije u strahu i u verovanjima. Zato ja insistiram na tome da se preispitaju malo te stvari, da bi mogla da se iskusi ta punina života, ništa drugo, koja može i ovdje također. Ok. Komentari na postu. Magdalena, pozdrav. Marko također pozdrav. Magdalena me je pozdravila, dobro. Marko je postavio neko pitanje. Pozdrav kosmički čoveče, prema nekim autorima mi treba da zapravo izađemo iz ovog kruga konstantnih reinkarnacija, da bi stekli pravo oslobođenje ili šta već. Dok prema nekim drugima to se uopšte ne spominje. Možeš li reći svoje mišljenje na tu temu? Moje mišljenje? Pa nemam nikako mišljenja na tu temu. Ali da bi odgovorio na pitanje, iz kruga konstantnih reinkarnacija. Reinkarnacija, ona se bavi telima.
to treba da shvatimo. Reinkarnacija se bavi fizičkim telima. To se bavi ta reinkarnacija. Znači, oni pričaju o ovom ovdje svetu. Znači, oni hoće da se oslobode, ti neki ljudi smatraju da treba da se oslobodi reinkarnacija u ovom svetu telesnih, da bi čovjek dostigao neku vrstu oslobođenja. U nekom smislu to može da se kaže da je istina, ali fora je u tome da, kako da kažem, kako se osloboditi toga, neko sad bi pitao. Čekaj, ako je to istina, kako se osloboditi? Pa interesantna stvar je da čovjek dok ima ovo telo ovdje, on je non stop slobodan. On nije zarobljen uopšte. Fora je u tome što on smatra da je drugo nemoguće. On je ubeđen da je to drugo nemoguće i da je to jedino što postoji, to je to. Oslobođenje čoveka se dešava samo u razuveranju nečega. Znači, čovjek kad razuveri ili skine tu čaroliju sa sebe koja se zove verovanje ili ubeđenje ili mišljenje o nečemu, on je oslobođen i tokom ovog fizičkog života ovdje. To je nešto što se zove u stvari prosvjetljenje. Znači, prosvjetljenje ili ovo što ti pričaš da se oslobodi konstantnih reinkarnacija, to je jedno te isto. Razumete? I to jedino i može da se desi dok čovjek ima telo. Znači, to jedino tada i može da se desi, jer kako o oslobođenju mi pričamo ako nemamo tela? Ako nismo identifikovani sa telom, onda koje je oslobođenje? Onda su svi oslobođeni, tako? Tako da jedino telesan čovjek može da priča o ovom ovdje što mi pričamo. Razumiješ? Znači, taj autoritet ne može da bude niko za to. Znači, jedini autoritet za to treba da bude sam čovjek sebi. Znači, niko drugi ne može da bude autoritet. Neko može da bude, kako bih rekao, pomoć za to, ali autoritet nikako. Ti možda staviš autoritet nekog drugog za nešto što se radi samo isključivo o tebi, pa da sam sebi treba da bude. Okej, to je moje viđenje za to. Znači, oslobođen čovjek je već slobodan. Čovjek koji misli da nije slobodan, on nije slobodan. Čovjek koji misli da je telo, taj čovjek nije slobodan. Znači, to je po meni odgovor na to pitanje. Kaže, ili šta već, dok prema drugima, to se uopšte ne spominje. Svako ima različito mišljenje, momče, o tome. Eto, to je moje mišljenje. Svetlana pozdravlja, dobro, Suzana pozdravlja, Nevenka, Akile, svetlo sunce, beskonačnost, dobro, Vesna pozdravlja. Hvala ljudi na pozdravima i ja vas pozdravljam također. Vesna, šta kaže? Mark kaže, Božo, mi te volimo. Dobro, hvala. Mislio sam da je neko pitanje, dobro. Sve tišine, dobro. Marković, Jovana Bole, Joci desi. Pozdrav i za Miša Momka i za Dara. Okej. Ono što bi mi mogli sada vidimo je sljedeće, da na brzinu, pod znacima navoda, pozdravim sve ljude u live-u. Vidim da vas ima puno, jednom trenutku je bilo preko 100 ljudi. Hvala vam puno što ste tu i drago mi da vam zanimljivo ove teme koje su meni zanimljive. Eto, nisam se dugo uključivao, pa pravo vam kažem, nisam ni bio siguran da li ću uopšte imati što da kažem i šta će to biti, ali eto, nekako izlazi. Čim krene zanimljivost, nekako teče lepo. Dobro. Sad ćemo vidimo u komentarima, u live-u da li ima neko pitanje, odgovorimo i završamo sa live-om. Eto. Evo ovako. Dobro. Ja ću malo ovako da gledam i onda naletit ću neko pitanje. Bojan kaže da će ovo na YouTube također, hoće na YouTube. Ako propusti neko pitanje, odgovorit ću naknadno posle live, ako ne bude video. Nemo se briniti. Dobro, Verice, pozdrav veliki. Dobro, pozdravljam sve ljude, stvarno. Ima jako puno ljubavi u komentarima. Okej. Dobro, pita da li sam ja to malo vežbao. Jesam, malo sam vežbao, ali samo malo. Dobro. Hvala na komplimentima, divnim. Da vidimo pitanje. Aha. Evo. Magdalena, jedno Magdalenče ima pitanje, malo je poduže, ali da vidimo šta je. Kaže, šta kažeš na to da u stvari sve naše aspekte živimo sada i ovdje u isto vrijeme? Pošto ne postoji ni prošlost ni budućnost, samim ti se svi prošli životi kao i različiti aspekti sam nas u smislu vanzemaljskih zapravo dešavaju u isto vrijeme. Baš ovdje i sada, samo što smo fokusirani trenutno na ovaj trenutni aspekt.
Moj odgovor na to pitanje je bilo jedno potpitanje, pa ću i ja odgovoriti naravno, a to je, na primjer, da li u ovom trenutku sad ovdje, mi smo sad svesni, evo ti si sad svesna što gledaš ovo, jel ti sad sanjaš? Da li ti sad trenutno sanjaš? Sad, možda bi ti rekla ne sanjam. Ja sad ne sanjam, ovo nije san, ja sam sad svesna. Ja bih rekao da ok, ti kažeš da si svesna. A ti kažeš ovdje da sve naše aspekte živimo sada u isto vrijeme. Razumiješ? A san je stanje svesnosti. Jedno određeno stanje uma i također svesnosti. Znači ti znaš da si svesna, 100% znaš da si svesna, ne možeš možda meni dokažeš to, ali za sebe znaš, ali kažeš da ne sanjaš. Znači ne možeš da sanjaš i da budeš svesna isto vrijeme, jel to ti meni kažeš? Pa mogu ako je lucidan san u pitanju, ali ti si i dalje u snu, ali si svesna, jel tako? Drugim rečima, o aspektima ovim ti kojim govoriš, kaže da su svi aspekti tu, da je to sve prisutno, samo je pitanje na što mi, kako ti kažeš, fokusirani trenutno i tako dalje. Ono što bi moglo da kažem za to, da bi moglo da se kaže da je istina, definitivno, ne bi bila greška da se kaže da je to istina, iz moje lične perspektive ja smatram da to nije istina i da je istina drugačija malo u smislu da ja sad kako samog sebe doživljavam. To je. Znači, ja sam sam sebi parametar po pitanju svih tih aspekata budućnosti, prošlosti i tako dalje. Znači, to je to. I iz toje perspektive mogu bi da kažem da sam ja uvek prisutan i uvek sam u sad. To je to. I moglo bi da se kaže, pa viš kako prošlost ne postoji, budućnost postoji. Sve smo mi svjesni toga da to ne postoji. Mi ne pričamo o tome kao ideji da li to postoji ili ne postoji. Mi smo samo uzeli u obzir šta li bi bilo ako bi ovo telo umrlo, šta bi bilo kad bi bilo, ko Bajagi na taj fazon. Ili šta je bilo pre nego što je ovo telo bilo ovdje. Znači, u smislu tela. Znači, mi smo se bavili telima. Rađanje, život i smrt, završetak života. Ali tela. Razumete, to bi trebalo da se naglasi, da su samo tela u pitanju, ništa drugo. Samo tela. Tako da ovi aspekti o kojima ti pričaš, oni definitivno, ako ne uključuju tela, apsolutno se slažem sa tobom. 100%. Iz tog razloga sam rekao da je istina. Ali ako bi uzeli, kako se zove, ovo prethodno što sam rekao, da je samo ono na što se fokusiramo i tako dalje, ja bih rekao da ništa ne postoji sem onoga što čovjek ne doživljava upravo sada ovdje. Drugim rečima, ako ja sad se fokusiram na to šta ja razmišljam, ja sad dobro, trenutno ne razmišljam, ako bi ja sad recimo napravio misao, recimo, nešto peva, ti si mala, i ja bi sad rekao, aha, vidiš, fokusiram se na misao, na dimenziju, ja sam sad i trenutno i u telu, ali također imam i misao. Ja sam također i u misalnoj toj dimenziji, imaš tam, razumiješ? Znači, onda bi rekao, vidiš što je tu. Jeste tu ako sam ga ja pozvao u postojanje. A da li je to postojalo dok ga ja nisam pozvao u postojanje, dok ja nisam obratio pažnju na njega, da li je postojalo? Iz ličnog iskustva, kako mi gledamo sad direktno, znači bez ikakvog filozofiranja, apsolutno ne postoji. Na šta ja ne obraćam pažnju, na šta ja, što ti kažeš, se ne fokusiram nešto, to uopšte ni ne postoji za mene. Sad to ne znači sad ako ja sad ne obraćam pažnju na ovo telo ovdje. Ja sad odjednom pogledam, ne mnoge, razumiješ, nisam obraćao pažnju i to je nestalo. Ja ne kažem to. Ja kažem samo jednu prostu stvar, a to je da što se tiče čoveka, individua lično za njega, najiskrenije što on može da kaže, znači je da ne zna, a posle toga, ako bi krenuo u to da uđe dublje, da sazna, on bi rekao da to u stvari ne postoji. Sve ono gde se čovjek nalazi, ono kako čovjek sam sebe doživljava, to postoji. Sve ostalo ne postoji. Pa to znači ne postoje vantelesno iskustvo. Nije tačno. Kad bi ja imao vantelesno iskustvo, kad bi ti mene pitao o vantelesnom iskustvu, ja bih rekao, ovo ovdje samo postoji. Pa to je ograničeno, ono. Nije to ograničeno. To je istina. To je istina. To je iskrena istina sam po sebi. Neko bi rekao, pa šta sad ceo svijet ne postoji? Ne znam ja da li ceo svijet postoji. Ali ono što ja sigurno znam je da ovo sad ovdje samo postoji. To je 100% tačno. I onda bi ti rekao, vidiš, rekla sam ti, prošlost postoji, budućnost postoji, zato sam ja rekao da si u pravu. 100%, eto, to je moje viđenje na to. Idemo dalje. Dobro.
Hvala ljudi na komplimentima, divni ste stvarno. Aha, Tijana kaže, da li može u astralnom da spoznaš istinu o zemlji, suncu i planetama? Pazi ovako, iz ove fizičke perspektive, jako puno stvari je onemogućeno čovjeku da sazna odmah sada. Znači odmah, onemogućeno. Drugim rečima, ja sad trenutno sa mojim očima ne mogu da vidim kroz ovaj zid šta ima tamo iza onog zida. Onemogućeno je. Neka vrsta neznanja, vela postoji. Isto tako što se tiče sunca, zvezda, mjeseca i tako dalje. Neko bi sad gledao teleskopom durbinima, ali otkud ti znaš da li je to tako? To samo liči na to. To je samo neka slika što ti tamo vidiš. Ne znaš, razumijem? Ali kad se ima van telesno iskustvo, sama činjenica što se zove van telesno iskustvo, govori o tome da više se ne radi o telima. Jedno od tih van telesnih iskustava se zove mentalna projekcija, pričao sam o tome. Mentalna projekcija znači da čovjek je sam sebe ne doživljava više kao telo, doživljava se kao mentalna energija, kao misaona energija. Drugim rečima, ono što on misli, on je to. On sebe osjeća tako, on sebe gradi tako, on sebe kreće tako. On ne zahteva hranu, ne zahteva svetlost da bi video, ne zahteva tečnost, ne zahteva nikakvu vrstu održavanja. Zašto? Zato što on kaže, meni to ne treba. Šta će to meni? Ja ne osjećam to. I onda on to ne osjeća. To je mentalna projekcija. I on je kao duh Kasper u fizičkom svijetu. On ide, prolazi kroz zid, radi šta god dođe. I može da ode do sunca, do mjeseca, do zvezda, kroz zemlju, vodu, tako dalje, i da vidi šta god dođe. Ali ja vam kažem, u tom stanju čovjek vidi ono što je nemoguće da se vidi ovdje u fizičkom telu sa ova dva oka. Sa kakvim god teleskopima imali i kakve god imali aparate i kakve god imali tehnologije, na kraju krajeva čovjek samo kroz ova dva oka može da vidi kroz tu tehnologiju. On ne može da vidi drugačije. Prvi aparat koji on ima, to su ova dva oka. I sve onda nadograđuje na to. Drugim rečima, parametar po kome sve drugo može da vidi su osnove ove oči ovdje. Onako sa njima nešto je nemoguće da vidi. Znači on sa njima ne može to da vidi. On neće moći ni sa jednim drugim aparatom. I sad neko kaže nije tačno, ja možemo da vidim po noći kad stavite Google ono. Čim to čovjek može da vidi? On kad stavi to, on sad vidi kako tamo neko drugi ide ono, to je zbog toga taj aparat to vidi. Nije tačno da taj aparat to vidi. Taj aparat omogućuje ovom oku kroz određenu vrstu filtracije svetlosti da on može to da vidi. Drugim rečima, ovo oko ima mogućnost da mu vidi u mraku. Ono ima tu mogućnost. Samo što ne može da je ostvari možda odmah ili samo od sebe, potrebna mu je pomoć. Razumijete? To je jedina stvar. Što sam ovo pomenuo za tu mentalnu projekciju? Vi tad možete da vidite bez svetlosti. Drugim rečima, ne treba nešto da vam se osvetli da biste vidjeli šta je. I možete vidjeti kroz stvari. Što je ono stvarno, možete da čujete bez da filtrirate zvuk, reći šta god hoćete. Znači vi ste jednostavno, kako bih to rekao, suptilniji ili tananiji ili manje gustine nego bilo koja fizička materija. I samim tim vi dominirate tu materiju. Vi možete raditi šta god hoćete i vi ste nedodirljivi od te materije, a vi ako hoćete, vi možete dodirnuti tu materiju. Neko bi rekao, ovo je to, to je to. Iz tog razloga čovjek možda vidi mnoge druge stvari u tom stanju nego sa ova dva ovdje oka, sa ovim čulom vida. I tako može da sazna dublju istinu o mjesecu, o zvezdama, o suncu, o elementima, o drugim ljudima, tako dalje. Razumete, dublju istinu. Ovo ovdje što čovjek vidi s ovim čulima, to je također istina. Samo što je određena površina. Ne može toliko duboko da zadre u život. A čovjek kad postane suptilniji, on sad zadire u suptilnije dubine života. To je logično, je li tako? Čim postaneš suptilniji, možeš suptilnije da vidiš. Kad si fizički gust, onda ne možeš da vidiš. Znači, jednostavno je. Ali, šta se dešava? Dešava se to da mnogi ljudi hoće da saznaju istine o zemlji, suncu, planetama i tako dalje, zato što već sumnjaju ovo ovdje sa što vidim. Moj vam je predlog. Napravite vi vas same da vi to možete da vidite. Probajte da imate mentalnu projekciju i onda ćete vidjeti sunce, mjesec, zvezde, to je samo početak. Kad vi budete krenuli da gledate vas same, vašu formu, kako ona izgleda, šta se tu dešava, šta je u stvari energija, kako izgledaju drugi ljudi iz te percepcije, šta se to kreće u celom ovom fizičkom svijetu ovdje što ne može da se vidi nikako drugačije, samo suptilnim vidom. Razumete? To su neverovatne misterije. I onda
Vi ste krenuli sa tim šta da vidim, šta je sunce, šta su zvijezde, a kad pogledate malo oko sebe, Bog te možda ovo je zanimljivije, razumiješ, i onda kreneš tako da ne bi. Ali uglavnom to je odgovor na moje pitanje. Da li može u astralnom da spoznaš istinu u zemlji? U astralnoj projekciji ne, u mentalnoj projekciji da. Eto, idemo dalje. Još ćemo malo i to je to. Pošto vidim da je ovdje poprilično, kako se zove, vreme isteklo, odnosno proteklo. Dobro, vidimo šta kaže ovdje. Evo ga, Dačovni momak je postoje jedno pitanje, isto ime veliko, ne znači cijelo pročitati, Čovni. Pozdrav kralju također. Kaže, da li kada umremo sljedeće iskustvo biramo sami ili sam život bira kao na nekom autopilotu šta ćemo da doživimo, ono kao u fazonu život najbolje zna. Ili možemo da biramo da se milion puta možemo vratiti. Gledaj ovako, da zaustavim tu, znači. I jedno i drugo se dešava istovremeno. Kako sam rekao, kako jedno drugo isključuje, nije tačno da jedno drugo isključuje. Isto kao što slobodna volja i sudbina ne isključuje jedno drugo. Vrlo jednostavna stvar. Znači, kaže, da li mi biramo sami ili život bira za nas? Čovjek, ako nije osvestio neke energije i sile u sebi, delove određene sebe, one funkcionišu u njemu bez obzira na to da li je fizički živ ili nije fizički živ. I te sile utiču na okolinu i na život, a mi ih nismo svesni i onda mi to nazivamo sudbinom ili da život bira sam. A u stvari te energije i te sile iz nas to rade, a mi njih nismo svesni. To je ono što se dešava i zato jedno drugo ne isključuje. Zato što ako mi nismo osvestili to, mi to zovemo sudbina. Mi to zovemo božanska volja, mi to zovemo život, mi to zovemo nevidljive sile. A mi kad ih osvestimo, mi vidimo u stvari koliko mi sami sebi utabavamo put taj kuda mi idemo. Razumete? Znači i jedno i drugo su u sinhronizaciji savršenoj, kompletnoj, ali kad se osvijesti naravno. Znači drugim rečima, čovjek ako želi, on može da bira svoju sopstvenu sudbinu. On to može da radi. Ali čovjek isto također ima i drugu opciju, da on i ne bira. Čovjek može također i da ne bira. I neko bi rekao, pa ko onda bira umjesto njega? Onda više nije, kako da kažem, pitanje o biranju. Čovjek može da izađe iz toga da upravlja ili kontroliše svoj život iz uma. Razumete? Znači, čovjeka jako puno vode želje, potrebe, strahovi i tako dalje u ovom ovdje životu. Kad čovjek osvijesti malo to i kad postane svjestan sile koja se nalazi u njemu samome, u svakom biću, ali u njemu samom kad se nalazi, nekako izgubi se ta potreba za biranjem bilo kakve vrste. Vi dopustite jednostavno stvari da se dešavaju same od sebe, šta god da se dešava. Totalno vam je nebitno. Razumete? Znači, skoro pa totalno nebitno. Razlog tome je zato što više se ne osjećate loše. Razumete? Znači, šta god da se dešava, vama je avantura. To neko bi sad rekao da je onaj rollercoaster, kao što ide, kako se zove, u onom Luna parku. Neko bi rekao, čoveče, ovo je koja budala ovo radi. A imaš ljudi koji uživaju u tome, fenomenalno uživaju, razumiješ? I znaju da se to napravi kako treba, se to radi kako treba i oni uživaju, razumiješ? Znači, oni, kako bi to mogao da kažem, imaju drugačiju percepciju. Isto tako što se tiče života, kad naiđe neko iskustvo koje je nepovoljno za ljudsko biće, neko bi rekao, joj šta da to gotovo je, razumiješ, ne znam ja šta, a opet neko drugi bi to mogao na drugačiji način da doživi. Moglo bi da mu bude zanimljivo, kao izazov. Da ga ne skenja, da ga ne deprimira, da mu ne bude loše. To možda bude fizički naporno i mentalno naporno, ali ne i teško za čovjeka samoga. On i dalje možda bude zadovoljan u miru i srećan, bez obzira na okolnosti. Interesantna stvar, to čovjek, vi ste vidjeli, znate u samom životu, da je to moguće. Kako je sad to moguće? Pa moguće je, zato što su takvi ljudi, oni su osvestili sami sebe. O tome se radi. Osvestili su sami sebe, oni upravljaju svojom sopstvenom sudbinom ako hoće. A mogu i da ne upravljaju. Pa kao šta se onda dešava? Ja ne mogu da kažem šta se dešava van ove ovdje fizičke dimenzije, zato što to bi baš bilo nametanje nekog verovanja. To ne želim da radim. Ali ja vam kažem, čovjek, najlepša moguća sudbina koja može da se desi čovjeku je da živi život bez izbora. Sad bi neko rekao, kako život bez izbora? Pa zamislite da se dešava sve ono što najviše volite.
Zamislite da ste toliko zadovoljni sami sa sobom i sa svim što vi volite, da možete da kažete, slušaj, više nije ni bitno što se dešava. Šta god da bude, ajde da vidimo, nek me iznenadi. Neka dođe neko iznenađenje, razumeš? Evo to malo nesvjesno što nisam svestio, namjerno nisam svestio da me iznenadi, nek bude šta god hoće. Ta karma, razumeš i to. Evo, tome se radi, zato je jedno drugo u sinhronizaciji, s jedno sa drugom. Samo je stvar da li smo mi svesni toga ili ne. To je sve. Dobro, da vidim da li imaš nešto zanimljivo u ovom pitanju. U neku dimenziju da hoćemo da lupam, da se zezamo, tipa odem u astral i bacim mađije kao gospodaru prsta. Vidim kako ovo isto šljaka za kućne ljubimce, recimo. Za kućne ljubimce to je moguće vidjeti samo ako ti imaš iskustvo da si ti kućni ljubimac. Tad možeš 100% da vidiš i nekako ne bi da ulazimo u to. Drugačija je percepcija životinja. Jeste da se oni vodi instinktima i jeste da, kako da kažem, ali kućni ljubimac on je jako blizak čoveku po duhu, po duši, razumeš? Ne samo zato što mu je fizički blizu, nego zato što mu je i osjećanjima blizu, zato što mu je blizu mu i umom. I onda jako puno kućni ljubimci, recimo pas, mačka, šta god da je u pitanju, oni mogu da budu izuzetno različiti nego recimo ista taka vrsta u divljini. Razumete? Jedini faktor tome je čovjek, kao da je to neka velika svetlosna sila koja sija i osvetljava sve živo, a oni su blizu toga i onda sad i oni svetle. Sve više i više i više. Znači njima je najveća želja da oni budu sa tim koga oni vole. A u stvari to je skrivena želja da oni budu to. Da oni budu taj čovjek, da oni budu ta svetlost, ta divota, ta lepota, to ljubav. Iz tog razloga za ljubimce funkcioniše malo drugačije. Njima je nekako, kako to da objasnim, oni su jako puno vođeni sa ljubavlju. Njihov život je jako vođen sa tom ljubavlju, razumiješ? Znači, to je borba između nagona i ljubavi. Velika borba između toga. Kod kućnih ljubimca, ono što sam ja primetio, a možda ne bude istina za sve, ali to je onako kako ja vidim. Uglavnom, nadam se da sam ti odgovorio na ovo pitanje, momče, eto, ali da li ti možeš da ideš u neku dimenziju, da se zezaš, da bacaš moći? Pa naravno da možeš, čoveče. Ti ako imaš tu želju, želiš to da probaš, ti si već stavio da ti to bude sudbina. Razumeš? Znači želja je kao, kako bih objasnio, kao neku kartu da si kupio. Ti si kupio tu kartu, znači sa tom kartom ti ideš tamo na to mjesto, znači ne možeš te zaobići. Tako da, apsolutno da možeš. Ali to je već upravljanje svojom sopstvenom sudbinom, koja posle određenog vremena nekako počinje da umara. Ima određena težina upravljanja sa svojom sopstvenom sudbinom, razumiješ? Nekako bolje da čovjek bude opušten. Ali to kasnije dolazi, ne vidim. Biljo, zdravo Biljo. Zoran kaže, Zoran Šoška kaže, nisam onaj koji govori, nego onaj koji sluša. A dobro. Život tela je prema tome niz izraza duše, igramo se, ok. Život tela je usporen san, toliko usporen da možemo početi da učimo. Zdravo Zoki, hvala ti na komentaru, ok. Dobro. Neko izbacio neki link na YouTube-u, to ću vidjeti kasnije. Marija Čejović, zdravo Marija Čejović. Desi koki čoveč. Vesna, dobro. Vesna kaže, da li posle smrti opet budemo zajedno sa našim voljenim ljudima? Nekako posle njihove smrti nekako shvatimo da se nismo nikad ni odvajali od njih, nego jednostavno ih nismo primećivali, ništa drugo. Posle smrti vidimo da su oni uvek tu nekako sa nama. Ako su bili tu za vreme života, oni će biti tu i posle, da kažemo, te fizičke smrti. Ali to je jedna drugi nivo postojanja. A posle toga ide nešto drugo, ali definitivno da. Kako za koga? Biljana kaže, kako se duše prepoznaju u drugim životima? Kako se duše prepoznaju u drugim životima? Pa, na primjer, ja bi tebe Biljo pitao, kako ti prepoznaješ svoju ćerku u ovom životu ovdje? Ima li neki način kako prepoznaješ? Je li ona govori nešto određeno, ili možda zbog njenog imena, ili možda, ne znam, nija, zbog njene kose, ili zbog, znaš, kako ti nju prepoznaješ? Pa, to je upravo to. Prepoznaješ ih zato što ih znaš. Nema šta da ih prepoznaš, ti ih znaš već.
kad neko kaže ja sam ovog prepoznao, ja ne kažem recimo mog prijatelja nekog, vidim ga tu i on pogleda mene i kaže prepoznao sam te. Nego desi, brate, što ima ono, otkud ti ovdje, desi, ono, znači, kako kažem, nekako i znaš ih. Kao recimo tvoju ćerku, na primjer, ili majku ili oca, ili tako, jednostavno ih znaš. Nema neki mentalni obrazac po kome se ide kako se prepoznaje, to je više ovdje. Tako da ne možda ih omašiš u suštini, to je to. Dobro, idemo dalje. Ljubiša, zdravo Ljubiša. Maja kaže, čemu inkarnacija ako zaboravim ceo prethodni život i neće biti sa voljenima? Stvarno dobro pitanje, čemu onda inkarnacija? Dobro pitanje. Ja mislim da je ovo samo, kako se zove, pusta mašta, ovo što si ti rekla. Znači, onaj koga ti voliš, ti ne možeš da budeš daleko od tih ljudi. Znači, u ovom životu je teško biti daleko od tih ljudi, a zamisli tek posle toga. Kad možda radiš šta god, razumem, znači, ne brini se. To je moj odgovor. Šta kaže? Dorijan kaže, da li svaka osoba može da doživi astralnu projekciju ili je to znak da je neko nije spreman za takvo iskustvo? Ja mislim, mogu da kažem da mislim, ali polako počinjem budem siguran u to, da ljudi koji doživljavaju astralnu projekciju, da su ti ljudi jako tvrdokorni u nekom smislu, u smislu da im jako puno treba da bi vidjeli nešto što je njima bitno, neku istinu. Jako puno im treba da se otvore. Ti ljudi doživljavaju mentalno ovu astralnu projekciju. Oni prvi doživljavaju to. Oni nekako, zato što im treba to, oni to imaju zato što im to treba, zato to doživljavaju. Blagosloveni su po meni ljudi kojima uopšte to i ne treba. Znači, koji mogu to da odu, da vide jednom i da kažu, pa da, šta, mene interesuje nešto drugo. U stvari, drugim rečima, kaže, da li svaka osoba, ja ne znam da li svaka osoba može, ja mogu da pričam iz svoje neke perspektive, ali iz svoje perspektive također mogu da kažem da ja to doživljavam zato što je to meni zanimljivo. Ja to volim. Sad, ima neki ljudi koji kažu, pa i ja volim, ja bi to doživio, ali ima ljudi koji su to rekli i onda kad dožive jako se boje toga i onda kažu, ne bi ja to, bojim se toga, plašim se, ja to ne volim. Razumeš, znači, razlog iz toga, ja sam to tražio jer ja to volim i zbog toga se to meni dešava. Znači, ja mislim da je to parametar, a ne da li je neko zaslužio ili može ili ovo ili ono, znači, nije uopšte pitanje sposobnosti po meni. Ljubica kaže, šta misliš o karmičnom dugu? A ništa. Ja smatram da čovjek nije nikom dužan, čak i u ovom životu ovdje. Čak i kad uzmem pare od nekog pa mu ne vrati, ja smatram da čovjek nije dužan. Znači, ja smatram da sve ide onako kako treba da ide i da čovjek, ako misli da je dužan, onda je sigurno dužan. Znači, ako on smatra da je nekom dužan nešto, da je 100% nešto uradio ili uzeo ili treba tek da vrati ili celom životu da je nešto dužan, razumiješ? Onda će morati da plati, razumiješ? Onda sigurno će morati da plati. Ako misli da je, onda ne može biti to, razumiješ? To je jedna određena vrsta po meni neznanja, ništa drugo. Znači, bilo kakva vrsta karmičnog duga je neznanje. Jer karmični dug bi neko nazvao uzrokom i posljedicom, kao posljedica. Čim si ovo uradio, ovo će se desiti, kao to je karmični dug, a neko drugi bi rekao, to je nešto što sam ja planirao, to je moj plan, kakav karmički dug, a ja to želim, ja sam to rekao da se to sad dešava. Znači, sve zavisi kako ti to vidiš. A ovo pitanje otkriva samo kako ti to vidiš. Znači, po meni, uopšte ne moraš da razmišljaš o nečemu da duguješ. Znači, ono što će tebi da dođe, to te sigurno neće omašati. Da li ti nešto dugovala ili ne dugovala. Ali moj ti je predlog da ne razmišljaš o tome da ajde dugovaš nekom čovjeku nešto u redu, u ovom životu. Ne znam ni ja, šta god je u pitanju. Ili nekoj ženi, detetu, babi, šta god je. I banci, šta god. Ali ti, što kažeš karmički dug, da ti duguješ samom životu to, po Bogu, pa nije život banka da ti daje zajam pa ti sad mora da vratiš, znači kakav crni dug, opusti se samo, bogati. To je, da, kaže,
kad napustimo telo, da li ići u svetlo ili okrenuti i vratiti se kući, da li ta leđa da nam pokazuju svemir i idemo tamo kuda smo pošli. Pa, kad budeš došla do tog svetla, ako uopšte dođeš do tog svetla, odmah ćeš znati, jer ako ti se javi sumnja da ne ideš u to neko svetlo, ti neš nići u to neko svetlo. Ali ako uopšte nemaš sumnje, ti ćeš ići. Tako da, u suštini, tvoje pitanje je nekako, kako bih rekao, malo je višak. Drugim rečima, ti ako sad odlučiš šta će da bude, sad će tako da bude. Neće tako da bude. Biće onako kako će biti u tom trenutku. Ne možeš ti sad odluku da napraviš za nešto što će se desiti, što nema veze sa ovim ovdje. Razumeš? Znači, ako dođe do toga da ti u dalekoj starosti ti sad umreš i sad pojavi se neko svetlo i ti sad kažeš Bogu moj, čula sam, ko zna, ako uđem sad u ovo svetlo, ko zna šta se, bolje ja da se okrenem, da se vratim, onda ćeš se okrenuti i vratiti se. A ako se to desi opet kad budeš u drugom mindsetu i ako se pojavi neka svetlost i ako ti doživiš tu lepotu i blagoslovenost i ti uđeš, razumiješ, znači sve zavisi kako se ti budeš osjećala u tom trenutku šta budeš mislila. Znači, tad ti razmišljaš o tome, a sad nema potrebe. Moj ti je predlog da šta god da ti urada, da li ušla u to neko famozno svetlo ili ne ušla, isto će ti biti. Isto će ti biti. Znači, ako se ti osjećaš dobro, to svetlo je već u tebi. Ne moraš ti da ulaziš u njega. Ono će te progutati samo, neće da te pobega. Šalim se ja malo, hvala na pitanju, duša. Dobro. Dobro. Sale, momak, Saša Sale kaže, može da se zaradi duhovna penzija? Tako je, Sale, mi smo u duhovnoj penziji. Aha, ti onda ne postavljaš pitanje nego govoriš, ok. Dobro, hvala Sale na komentaru. Mi smo u duhovnoj penziji, bato moj. Dobro. Dobro. Ima dosta ljudi poznatih, ovdje stvarno pozdravljamo sve puno. Malo je duži live, nisam pravio duže, nisam pravio odavno, ne zamerite. Dobro. Divno, jako lepa iskustva imaju komentarima ovdje. Ok. Zdravo Violeta, devojče. Ok. Svetlana kaže šta je sa osobama koje su dementne, umrle kad se osvijeste, odmah kad umru ili... Pa to ti je fora, na primjer, šta bi bilo sa osobom koja je u depresiji, recimo umrla, na taj neki fazon. Sve zavisi koji je razlog te depresije. Znači, ako je razlog te depresije neka fizički neki nedostatak ili ne znam nija šta, ili neko mišljenje, sve zavisi. Ako smrt ukloni telo, ona ukloni telo. Ako su ti simptomi vezani za telo, onda će ti simptomi da nestanu i čovjek će se osjećati oslobođeno. Ali ako ti simptomi nisu vezani za telo, ako je to neko verovanje za nas same, za neko, onda neće da ih smrt oslobodi od toga. Daće im jako veliki podstrek da se to desi, pomoći će im, ali neće ih u potpunosti osloboditi. Tako da isto je što ti kažeš to što mi nazivamo demencija. Znači, demencija je jedna određena vrsta, kako bih rekao, kao i svaka, ono što ljudi kažu, psihička, ta neka bolest. To je samo, kako bi to mogao kažem, to je samo mentalna stvar. Znači, nije to neka stvar, to je samo neka mentalna konstrukcija. Sve mentalne konstrukcije na kraju će se raspasti. Znači, u jednom trenutku čovjek će se osloboditi toga, to mogu da ti kažem. Tako da, a smrt, ona je taj ubrzavajući faktor. Znači, čovjek kad napusti telo, jako ubrzano sve ide. Tako čovjek doživljava ubrzano sve. Znači, nekako, kao da je telo to neko sidro što nas drži malo u vremenu. Na taj neki fazon malo u sporijem vremenu. Tako da, kad se to pojavi, ne moraš da brineš ništa. To je lako se razreši sve. Cole Skale kaže, ako ti Sveti Duh daje sve moći, a ti si svjestan toga i znaš da je sve deo života i ti si taj duh, da li si ti isto taj duh ili postoji drugačiji odnos i razlika između vas? Pa znaš kako, ako bi ja sad stao ispred ogledala i to ogledalo izgleda predivno,
ima neverovatne neke skulpture i šare po sebi, izbija neka svetlosna energija iz toga. Prosto kao da gledam u površinu vode, razumeš? I to ja pogledam i vidim svoj odraz u tom ogledalu i kažem, wow, kako ja prelepo izgledam, vidi kako izgleda slično ko ja, ali toliko je prelepo ogledalo da prosto ovo mora da je neka viša sila, ovo je Sveti Duh, to mora da, razumeš, još ako sam to ja ekstra. I onda, kakav je odnos između mene i toga? Razumeš, znači kakav je odnos? Znači, ako ja gledam u to predivno ogledalo koje malo, kako da kažem, ulepšava tu neku sliku ili iskrivljuje na neki određeni način u nekom smislu, znači, kakav odnos mogu da imam sa svojim sopstvenim odrazom? Znači, mogu da kažem čovječu kako lepo izgleda ovo. Ono, baš ti hvala. Da li ja to rekao ogledalo ili ono, tako sjajan si, fenomenalan si, i ja imam, razumijem, znači, nije to neko drugi. Znači, kakav odnos mogu da imam sam sa sobom? Ono, to je to pitanje. Kakav je odnos između, pa razlika je ta što, eto, kako ja vidim to tamo, to je razlika, znači a kako taj neko vidi, to isto vidi kao što vidim ja. Ne može vidjeti drugačije. Znači, vidi isto kao što ja vidim. Samo što a ja ga vidim da je prelepo, razumiješ? Tako da kako on i on je prelepo. Ja. Lela kaže, u kliničkoj smrti ljudi često vide raj ili pakao. Da, to zavisi od verovanja koje imaju. To je prva ta neka sloj suptilno postojanje verovanje. Čovjek mora proći kroz to. Ako misli da ide u raj ili pakao ili da to postoji, on to mora i da vidi. Da. Tako da ima toga definitivno. Sve zavisi u što veruješ, ali čvrsto u što veruješ. Dobro. Okej. Dragana kaže, da li je tebi prirodno jesti životinje, to je šta misliš o veganstvu? Veganstvu kao vrsti ishrane, kao nekom ishrani bez mesa i tako nešto. Pa moj pogled na to je, mislim, ono, ja sam, kako da kažem, ja trenutno jedem sir, jaje, jogurt i tako dalje, ali ne jedem meso i osjećam se dobro, okej, ali kad sam imao tu vegansku ishranu, kad nisam jeo sir, jaja, meso i tako dalje, osjećam sam se još lepše telesno. To mogu da kažem. Laganije, dosta laganije. I onda naravno, samim tim i je poprimio taj kvalitet. Laganosti, jednostavno, opuštenosti i tako dalje. Tako da, to je ono što mislim o tome. Ali opet kažem, upoznao sam ja i dosta ljudi koji imaju strogu vegansku ishranu, tako da kažem, pa opet su malo kruti, ozbiljni, znaš, imaju te neke karakteristike što se meni baš i ne dopadaju. Agresivni su i tako dalje. Tako da, ja mislim da sve zavisi od pojedinca. Svaki čovjek je sve za sebe. I ako neko voli da jede životinjsko meso i tako dalje i to mu prija i zdravi od toga, po Bogu, čovječe, božansko ti je dalo tu nevjerojatnu moć nad celim životom. Koristi kako želiš ti. Koristi u stvari onako kakav si ti, po samom sebi. Tako da, to je još jedno pitanje kakav je čovjek sam po sebi. Eto. Dobro. Zdravo se, Nela. Dobro. Izgleda da smo došli do kraja. Možda i nismo, ima puno ovdje ovih stvari. Ja već 2 sata pričam, Boga mi ne znam da li bi trebao više. Dobro. Dobro. Ljiljana, vidim da ti pričaš o dobro i loše, ko je činio zlo, da li je u materijalnom, duhovnom nivou, da li odlaze na različita mjesta. Gledaj, ako čovjek smatra da je činio neko zlo ili da je činio nešto loše i ako smatra da će on platiti zbog toga, on ne može da izbjegne da nam ne plati zbog toga. Znači, sve je pitanje kako sam čovjek doživljava to što je radio, a najviše od svega kako doživljava sam od sebe. Jer čovjek vrlo često, ako smatra da je uradio nešto loše, on misli da je on loš, a to je velika greška. Čovjek može da uradi mnogo loših stvari, ali to ne znači da je on sam loš po sebi. To uopšte to ne znači. Ili da uradi nešto prelepo, da pomogne nekim ljudima, ali ne mora da znači da je on takav u suštini. Možda se drugačije on osjeća. Tako da, sva ta mjesta i sve te dimenzije materijalne i duhovne, odnosno pogotovo duhovne, da kažem, one podležu svesnosti čoveka, one podležu moći čoveka i on diktira gdje će on da bude i kako će to tamo da bude za njega.
Šta će to tamo da se dešava? To on diktira. Razumeš? Znači, što se tiče božanskih sfera, one se bave van izbora, one nisu u izborima, one nisu u tome da li ti činiš dobro ili loše. Božanske sfere se bave tome ko si ti, kakav si ti. Razumeš? Znači, one se ne bave dobrim i zlim. Znači, to je, kako da kažem, to je tema za predškolsko, duhovno predškolsko. Znači, kao to prevaziđe, onda idemo dalje. Tako da, to je ono što ja mislim o tome. Sve tišine, dobro ti pitaju. Dobro. Sanja Đokić, zdravo Sanja Đokić. Ona kaže kuc, kuc. Ne znam da li da izađe. Sanja se tu nalazi, kako se zove, blizu. Mene sluša ovo, imala je predivne gongove i molitvu pre jedno 2 sata. Sanče, ovom prilikom bi želeo da te puno pozdravim. Srce moje. Dobro. Ajmo dalje. Dragana kaže, da li možeš opisati tvoje iskustvo vezano za roditeljstvo koje si imao u Astralu? U NS druženju si spomenuo da ti to iskustvo nije potrebno u fizičkoj realnosti, malo ti zavidi na to spoznaj. Ja sam u ovom životu odabrala iskustvo majke. Drago mi je. Neka ti se srećam, dobro. Dobro. Ali imam utisak da sam od tog momenta u nižem astralu patnje i besa, nemoći svaki dan jer mi je to dovelo do ludila. Pa, znaš kako, ako bi ti dušu, na primjer, znala naprijed, da te čeka iskustvo patnje, besa, nemoći, kao što ti kaže, da te to sigurno čeka, to ti je na putu, razumeš? Možda ne bi bilo loše, kako da kažem, iz tog iskustva da izađe nešto fenomenalno, a na primjer roditeljstvo. Ili da odgajiš dete. Razumeš? Znači, ako već prolazimo kroz nešto teško, zašto ne bi bilo nešto fenomenalno izraslo, izrodilo se iz toga? Ako već nam je to na putu. Razumeš? Tako da ja smatram da to što ti kažeš da si odabrala da budeš roditelj, da budeš majka, možda je to veliki blagoslov u ovom trenutku koji je tebi dat. Možda je to nešto što ti daje snage da ti prođeš kroz sve ovo. O tome se radi. Nekako daje ti taj elan. A vrlo je moguće, dušo, da ti je samo to iskustvo potrebno za neku zrelost koju si ti željela. I da je ovo način kako da ti dođeš do toga. Ja ne kažem da je to istina, ali vrlo je moguće. Kaže, da li možeš opisati tvoje iskustvo vezano za roditeljstvo koje si imao u astralu? Pa to nije bio astral, ja sam imao jedno iskustvo gdje sam doživeo nešto što sam ja osjećao kao neke kosmičke roditelje. Oca i majku i sada ne pričam to iskustvo, ali uglavnom bio je tako fenomenalan osjećaj da sam ja osjećao samo zahvalnost i lepotu. I oni su mi dali poklon za taj neki moj prvi kosmički duhovni rođendan, mene bolo uvo za poklon, bolo uvo za sve samo mi je bilo bitno da su oni tu, da im pokažem koliko ih volim, da osjetim tu njihovu ljubav, oni su bili tako ponosni na mene. I onda mogu ti reći jednu stvar, da iz toga možda šta bi mogao da ti kažem za ovo. Da ljudi koji te jako vole, recimo tvoj majka i otac, da kažemo, sad bili u fizičkom svijetu ili nekom drugom svijetu, i koji ti jako voliš, oni mogu tebi da poklone ceo svijet. Ali tebi će oni biti mnogo bitniji od toga što oni tebi poklanjaju. Razumeš? Iz tog razloga roditelj je detetu uvek najbitniji od bilo čega što taj roditelj možda pokloni tom detetu. I to možda bi trebalo, ne bi trebalo da zaboravimo. To bi možda trebalo da se setimo toga. To je ono što ću da ti kažem. Tako da najveća vrednost u životu tvog deteta, ja sad ne znam, ali pretpostavljam da ćeš biti ti, dušo. Ne ono što ti uradiš za to dete, nego samo ti. Znači, kakva ti budeš bila, on ili ona, oni će gledati to kao najveći poklon. Bez obzira da li oni to tebi pokazali puno, malo, sad ili kasnije, to je definitivno istina. To je nešto što ja mogu da kažem iz mojih suptilnih iskustva. Ali također hvala mi za poklon, mislim, to sve. Ok, to je ono što mogu da kažem za to, ajmo dalje. O Bogu moj, ovo je nešto. Dobro. Hvala ljudi za divne komplimente. Dobro.
Skala kaže da li postoji vrhovna božanska ličnost ili je to naš najveći potencijal. Da li je prostor, svijest, ima ličnosti ko donosi zakone i javi sam dubokom snu. Vrhovna božanska ličnost definitivno za mene postoji. A ti kažeš ili je to naš najviši potencijal, a ja smatram da i to za mene također postoji. I nešto mi kaže da kada se dostigne najviši taj ljudski potencijal ili potencijal našeg bića, da će u stvari to biti nešto slično toj najvišoj božanskoj ličnosti. Malo kad se kaže najviša božanska ličnost, to nekako zvuči smešno. To je najviša božanska ličnost, on je gospodar nad gospodarima, on je gospodin života, razumiješ, to nije samo plava koža i plava krv, to je plava aura, razumiješ, to je... Ja mislim da je ta najviša božanska ličnost, najveća božanska zajebancija koja postoji i da je to najveći božanski zajebant koji postoji također. Znači, taj što zna da se zajebava, to niko ne zna da se zajebava. I ja bih voleo da kad porastem, da budem takav, razumiješ, molim vas. To je ono što mogu da ti kažem, momčina, to malo se šalim, ali... Da. Samo da vidim. Dobro. Eto. I neko kaže, Nenad kaže, izgledaš zrelije, hvala, mi ovdje dosta pričamo o toj nekoj zrelosti, ja volim da verujem da sam malo zreliji nego što sam bio. I to je to, ljudi, hvala vam, kako se zove, na ovom druženju, na vašim divnim komentarima, hvala vam na pitanjima i hvala vam najviše od svega što se vi interesujete za sami sebe. Na tome vam najviše hvala. I kad bi neko pitao, pa što se na tome zahvaljuje, šta ti imaš od toga? Oni koji se bave sobom, oni znaju što se ja zahvaljujem. I bavite se sobom, nemojte o sebi da mislite loše, vidite koliko ste fenomenalni i vidjet ćete što sam ja zahvalan na tome što se vi interesujete sami za sebe. Jer vi ćete isto tako biti zahvalni. Hvala puno i vidimo se nekom drugom prilikom. Eto, nadam se da je bilo zanimljivo, ja sam se upišao od smeka. Hvala.